dan, dobrodošli u nove inspiracije. Ja sam Žana Karaklajić i ukoliko volite moj kanal, subscribe. Ukoliko vam se dopada, like. Nikada ovo ne govorim i rešila sam promene, bre, promene. Dakle, počinjemo ovu emisiju ovako. Danas sam... Ne znam kako uopšte, dugo sam razmišljala, znaš, kako da napravim uvod za ovu našu emisiju, pošto si ti toliko, čula sam da si u jednom svom intervju rekla da si jednostavna. Jedno od mojih pitanja će biti, ti stvarno misliš da si jednostavna? To moramo da pitamo neke moje frajere. To moramo da pitamo neke tvoje frajere. U svakom slučaju, ti si, bre, toliko ono složena da evo meni prvi put ponestaje... da kažem pravih reči za sve ono što bih ja htela da kažem, ali ću ipak da kažem. Ti si jedna, moja današnja gošća, inspiracija je jedna sjajna, prepametna i toliko drugačija devojka, novinarka, koja je uradila intervjue sa, boga mi, podosta komplikovanim osobama, što je za pohvalu i odlično izašlo na kraj sa istim, neko ko je vatren, neko ko se ko kaže da se trudi da svoj život živi prema određenim ispravnim postulatima, dakle neko ko ima jako dobra moralna načela i neko ko totalno, ali totalno, znaš ono kad kažeš drugačije od drugih, od udara, od mase. Ja nikada nisam bila fan mase i kao tako sam naravno i inspirisana mojom današnjom gošćom, a to je Marija Šormaz. Da. Ja, hvala ti na ovako divno najem. Emisija na kafici sa Marijom. Ja sam, moja malenkost je bila, ja sam bila gošća Marina. Tako da, Marija, dobro mi došla. Pa hvala ti mnogo na pozivu. Stvarno, ova najava je da se postidiš, hvala ti puno. Drago mi je što sam u tvojoj emisiji za koju ti znaš da ja mislim da je kultna stvar, iako ti nemaš još uvijek, kako si rekla, svijest o tome koliko te ljudi zapravo gledaju. Ne, nemam nikakvu svijest. Drago mi je što sam u jednoj kultnoj emisiji. Jo bre, hvala ti puno. Moram ti kažem da si, pored svega ovoga što sam ja navela i rekla, ti si jedna ozbiljno dobra riba. Znaš, hvala ti. Od ovih komplimenata moraš da popijem nešto. Zašto ovo nije kosmopolitan? By the way. Ovo nije kosmopolitan zato što nam je zabranjen alkohol, tako da pijemo neko bezalkoholno piće. Jeli, ne znam šta će se desiti na polovini emisije, šalim se malo. Ali eto, pijemo bezalkoholno piće i uživamo, časkamo. Ne, ali ti si stvarno jedna pre svega prelepa devojka, skinućeš kasnije te fantastične... Ja mogu još... Možeš još, ajde, znam da ti je bila želja da ih staviš, a šta je, je li to neki... Šta je outfit? Kako je to vibe? Ovo je neki futuristički vibe, zato dobro. Što ja konačno imam priliku, za razliku od banjalučkih dosadnih studija, u kojima se ne dešava nikad ništa, koji su ono dosadni tipa kao magacin. Pazi, devojko, izgovorila si nešto što može ozbiljno da te košta. Ma znam, neka me košta. Znaš kako, nemam šta izgubiti. I onda za razliku od tih... dešavanja, dođem ovde i kažem tebi šta ću obući i ti meni kažeš, wow, futurizam. Futurizam it is. Futurizam, apsolutno, onako, baš, da. Ono, vuče mi malo i na J.K. vibe. Je, sad je J.K. u ovom fazonu, mislim da je ovo generalno sad popularno. Yes, Kanye West. Da, i kontam totalno koji je to vibe od prilike. Nešto da. Kao Kim K, Kanye West, Karleuša, pa smiksa što sve, yes. I evo, ispratila sam taj fazon. I ispadne Marija Maki, ono, ali stvarno obušeljena sam, predobrat je haljina i jako mi se sviđa outfit i uopšte izuzetno mi inspirišaš. I moram sada da kažem ljudima kako, znaš, ono, priča počinje od početka, dragi gledalci. Dakle, stigne meni jedan dan poruka, moram priznati, neću zvučim prepotentno, ali dosta poruka ne vidim, međutim, eto, tvoju poruku sam, eto, sam sve više nije hteo da vidim. Mm-hmm. Dakle, pročitam poruku, vidim izuzetno, ono, pismena devojka, lepa devojka, koja me poziva u svoju emisiju, kaže da inspiriš.
Rekao, ajde, hajde da odem da vidim šta se to tamo dešava. Vidim, devojka radila intervju sa Kusturicom. Opa, maco, kao, mislim, Kusturica, pa šta čekam, ono, kao. I naravno, ovaj, pristanem i mogu da ti kažem da mi je to stvarno, ja ne znam sad da ne uvredim neke ljude, ali to mi je stvarno najdraži intervju. I to, sam u više navrata rekla. Ti tako fenomenalno uđeš u psihu svog sagovornika, znači prvo proučiš gosta, nema tu šta. From top to bottom. Apsolutno skeniraš ono krvna grupa, snimak pluća, sve živo, ne znam da li si išla do čukumbabe, šta si radila. Tako fantastično uđeš u psihu, opasan si mastermind, cenim da bi bila ozbiljan neki ono kontraobaveštajac, kontraštiju, nešto. Znači, stvarno, mene je fasciniralo kako ulaziš u našu psihu i kako postavljaš atipična i drugačija pitanja. Dakle, jednostavno čovjek koji dođe kod tebe na intervju, evo odmah da kažem, treba da se pripremi da će prilikom istog morati da koristi svoj mozak. Dakle, iskreno, za neka pitanja sam bila ono kao, wow, a ja sam kao jukebox, ono, ubaciš i kintu šuške i priča, znaš, ali stvarno čovjek mora, ono, baš da se debelo zamisli. I sada krećemo na tebe, hajde reci mi za početak kako si ti uopšte ušla u celu tu svoju priču. Eto, šta te inspirisalo da postaneš Marija na kafici sa Marijem? Pa sve je počelo tako što se meni Đorđe David jednom rasplakao na intervju i meni je bilo žao što nisam ljudima mogla da prikažem čistu emociju iskrenu koja dolazi sa druge strane. I to ne samo za neka određena emotivna pitanja, nego generalno ljudi dok govore imaju neku emociju ili emotivnu reakciju. Radila sam tad u jednom magazinu, imala sam 17 godina i onda sa 17 i po, otprilike, ako se ja dobro sjećam, sam snimala svoj prvi pilot. Snimljen telefonom, jako loš, gost je bio Nenad Okanović, to je već determinisalo negdje da će svi moji gosti biti neki kulturnjaci. Mm-hmm. To je već, taj početak je govorio o tome. Taj snimak je bio strašno loš, intervju je bio ogavan, i užasan, i odvratan. Ja sam to tako ponosno uzela i nuklearno narcisoidno pokucala na vrata jedne lokalne televizije, ponosno na to što sam uradila, na taj komad smeća koji sam odnijela. I oni su rekli, pa ovo je okej. I urednik zabavnog programa, tadašnji, mi je rekao, ali mi ovo ne možemo raditi s tobom i samo da znaš, ovo ne možeš napraviti u Banja Luci. I ipak se izgleda može. Tako da, eto, tako su nastala moja snimanja, koja su često znala biti jako magična. Nekad ne bih mogla nešto da snimim, jer sam ja i menadžer, i producent, i mama, i tata, i sve što treba tu emisiji. Sve to radim ja i to nije baš lako. I onda se nekad čitav svemir znao urotiti, eto, da ja nešto snimim. I to ne jednom. I to ne zaista jednom. Tako da kad ti kažeš, možda je svevišnji htio da ja to pročitam, mislim da stvarno jeste. Jer sam i kad sam napuštala tu redakciju, sjela sam ovako na sofu svoje dnevne sobe i rekla, Bože, ako ja treba da nastavim da se bavim ovim poslom, pošalj mi neki znak, nešto. I tad je otprilike Sergej meni odgovorio na pozivu emisiju, rekao da će doći. To je prva emisija, prije toga nema apsolutno ništa. I kad je prva emisija takva, onda znaš kako će biti ostalo. Eto. Da, by the way, to je ovaj super emisija i rekla sam ti da pre neki dan ja nešto sedim i na TikToku, znači ne, imam neki levi akaunt, nije moje ime, samo pratim. Ove, i povremeno ono bljujem vatru šalice. Ali vidim, totalno vidim, poznata mi je cela priča. Pogledam, skapiram da je tvoja emisija u pitanju. Je li to ono na TikToku? Da. Znači, pomažnjavali su ti silne stvari i stavili to. I dobro, evo, ja te sad pitam, kako se osjećaš kad vidiš tako da ti neko mazne nešto što si ti spazi do te emisije sa Sergejem, svi znamo, jel, i Sergeja i tako dalje, i nije lako doći do njega, i okej, fair enough.
I kako se ti osjećaš, na primjer, kad vidiš da ti neko tako drpiše bezobrazno, a pritom ne stavi ni jedan hashtag na kafici s Marijom, Marija Šormaz i tako dalje, nego Sergej Trifunović, bla, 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 i ono što njemu odgovara, zato što jednostavno, ili Sergej je i tekako ono superstar i to. Kako se osjećaš, to me zanima? Pa, osjećam se počastvovano zapravo zato što mi je neko odao priznanje da je taj kontent dobar. Da je taj kontent koji smo mi zajedno napravili toliko dobar da će ga on ukrasti i predstaviti kao svoj, što nije toliko nužno loše. Ali mi je žao što ljudi to nemaju svoj kontent, prije svega koji bi mogli da stavi na društvo. Dobro, ali pošto smo počeli sa postulatima i sa nekim moralnim načelima, znači kao devojka koja ima takav mindset, jel ne misliš da bi bilo ok i vrlo fair da se stavi taj jedan hashtag? Nije teško biti fin i kulturen. Pa ja želim da se napravi neka medijska policija, jer toga ima stvarno jako, jako puno. Ne mogu sad svoj bijes da trošim na to konkretno, ali mogu da ti kažem da sam ja na to i navikla. Zato što sam ja imala mnogo, mnogo veće probleme i sa krađom nekih stvari i sa generalno, kad to kažeš, Marija Šormaz. Marija Šormaz je neko ko dolazi iz Banja Luke i koga banjalučke kolege nikad nisu gledale kao svog, nego kao neku svoju konkurenciju, i u njihovim očima ja sam vjerovatno sve što ja radim, pa i ta emisija, je vjerovatno njima kao neki histrionski ekstravagantni ispad. Dok, na primjer, kad ja dođem u Beograd, naravno da svi znaju da ja idem na snimanje. Mislim, kao, razumiješ me? No, tako da sam ja u očima mnogih svojih kolega vrlo kontroverzna, da pritom nemam ništa s tim. Tako da ja nemam kontrolu nad tim ni ko će meni uzeti sadržaj, ni ko će meni šta uzeti, ni ko će šta o meni reći, ja stvarno nemam ništa. I jednostavno to prihvataš. I prihvatiš to. Prihvataš da je to tako. Pa da. Da. Pa da, baš, baš, baš. Ok, mislim, ono, fair enough. It's not fair. Znači, nije u redu da neko ko se ovoliko trudi kao ja, da se trude da ga spuste neki... Ipak sam uspela, pa mi je bio cilj. Pa ne, stvarno nije u redu da ja dođem na jednu televiziju i da mi direktor iste te ustanove za koju sam ja mislila da je jako ozbiljna, da mi on kaže, slušaj, mišljenja po pitanju tebe su podijeljena, ili te vole, ili ne mogu očima da te vide. Aha. Ali ja njemu kažem, direktore, to je dobro za ovaj posao. Naravno. To je super za show biznis. I to je super za show biznis, skidam naočale, sad sam ozbiljna. Evo, sada imate priliku da vidite, pogledate ove oči i... Ne, ozbiljno, koliko je teško biti ta kombinacija stvarno lepe devojke i takvog mozga. Užasno je teško. Strašno je teško. Dobro, zbog posla ne toliko, zato što sam ja neko ko ima neki određen cilj, ide ka tome, i ne može se desiti ništa pretjerano da ja to nešto svoje ne završim što zacrtam. Međutim, jako je teško u ljubavnim odnosima, jako je teško. Jako je teško biti ovo u sredini kakva je moja, tako da sam ja odlučila da se preselim i dođem ovdje kod vas. Misliš konkretno na Banja Luku? Mislim konkretno i... na Banja Luku, jer je tamo medijska situacija apsolutno katastrofalna. Radići sa ljudima, ja sam shvatila da nema razlike između ministra, mesara, i prosto mnogo je bez ikakvog omalovažavanja. Ja samo kažem da bi trebalo neka razlika da postoji. Jednostavno, postoje neki ljudi koji rade na nekim ozbiljnim funkcijama, pritom ne mislim na ministre konkretno, nego generalno, na nekim ozbiljnim funkcijama, to su ljudi koji su homo balkanikus i nisu još stigli do homo sapiensa. Od umjetnosti preko medija pa do nekih mnogih drugih sfera praktično. Da. I malo je ozbiljnih ljudi koji mogu meni da odgovaraju, kao što je to slučaj u Beogradu. Ja u Beogradu imam mnogo prijatelja, intelektualaca, ozbiljnih budućih velikana novinarstva, recimo, kao što su moji drugari iz Opsega, Vukašin Milijanović i tako dalje. To će sve biti dojeni novinarstva sutra. Ili recimo mnoge moje kolege, svi su oni iz Beograda i svi su ozbiljni intelektualci. Ja u Banja Luci ja imam
nekoliko ljudi za koje mogu da kažem da su pametni. Pa imam pitanje za tebe, što čekaš što se ne preseliš? Pa čekam možda neki pravi trenutak, možda kraj godine. Aha, znači da. Ipak imaš neku ideju o dolazku. Pa ne mogu naglo, ne mogu naglo, nekako da. Će mi biti to previše stresno. E, a znaš što me zanima sa aspekta mladog čovjeka? Ti si jako mlada, mi ljudi, nema ti pojma koliko je devojka mlada, ti si detence jedno. Jesi bre, koliko imaš 22 godine? Napunit ću 22 u novije. Pa da bre, dete čovječ. Mada dete, a opet daleko pametnije od mnogih matoraca. Oh, hvala ti. Tako da, ne, zaista to mislim. Kako sada gledaš, seti se sebe sa početka, razumeš? Mm-hmm, i sad je prošlo već koliko vremena od kako si u novinarstvu. Znači, prošle su 2 godine, jedan solidan period... Dvije godine kafice, izvini. 2 godine kafice, ali jedan solidan period u kom si ti, mislim, zaista intervjuisala, jeli, tu je bio Milomir Marić, tu je bio Sergij. Pa čekaj, mislim, tu je bio, pomozi mi, molim te, i treća ova... Pa bila je Ruška Jakić, kusturica. Bila je pa Ruška Jakić, ali još jedan muškarac je bio, Tifunović. Čini mi se, bio je Krešimir Mišak. Krešimir Mišak, Krešo, ja, Krešo, da, zbog koga sam išla u Zagreb na jedan dan. Da, Krešo je ja, Krešo je super, Krešo je stvarno. Krešo je strava, jeste. Tako da, sad, znači, ti si u kratkom vremenskom periodu imala zaista prilike da razgovaraš ono sa ozbiljnim likovima. Da, i mene su u stvari svi ti ljudi vaspitali jer su me našli u nekim ranjivim godinama. Da, i promijenili su me. I tako da ti faktički imaš beneficirani radni staž. Da. E sad me interesuje sa... Jo, imam zbog nekih situacija. Sad, to čekaj polako, da, devojko. Kako ti sada sa ovog aspekta uopšte, ajde da vidimo te tvoje emocije sa početka, gde si ti onako puna elana, žara, krećeš u to, bacaš se vatreno, i sada ove 2 godine jeli kasnije, mada si pre toga kažeš i pisala i to se, mm-hmm. Kako vidiš našu medijsku scenu, gde je problematika, šta te, ja moram da kažem da si mi privatno rekla da si se dosta razočarala. Da. Da, eto što mi je jako krivo, ali isto tako i vrlo razumljivo. Hajde da vidimo zašto. Pa da bi došli do toga zašto sam se ja razočarala, možda je najbolje da ti ispričam kako su neke emisije nastajale. Dobro. Recimo, evo, emisija sa Kusturicom konkretno, ja sam u Smrti neprovjerena glasina pročitala da je on odrastao u jednoj posobnom stanu gdje je njegova majka imala akciju čuvanja dragih predmeta od brzog i lakog propadanja. Znači, kad bi došao neki čilim, neka fotelja, to bi sve ostajalo u celofanu. Zašto? Zato što vas dvojica ćete to sve da isprljate i tako dalje. Znači, stvari su bile za čuvanje, a ne za korištenje. I ona nije bila čuvar samo tog stana, nego i čitave zgrade. Tako da sijalice su se dosta krale. To je, by the way, bilo vrijeme kad se mnogo kralo. Sijalice se kradu iz lifta. Žena odvrne sijalicu, očisti trnje od ruža, trnje zalijepi na sijalicu i sad kako je ona to vratila u lift, ne znam. Ali to više niko nije krao, tako da je akcija bila uspješna. I ja sam imala mnogo vremena između čitanja te knjige do intervjua. Jer ja bi Kustu nazvala, recimo, jedan dan, ja ga nazovim, on me odbije. Ja ga nazovem sljedeći dan, on me odbije. I tako ja ga nazovem, on me odbije. Ja ga nazovem, on me odbije. Jedan dan kontam, sad mora biti drugačije. Ja ga nazovem, on me opet odbije. I to je tako išlo. I toliko je to postalo dio moje svakodnevnice da dan kad on mene ne bi odbio, znaš kao nešto mi je neobično. Moram da ga nazovem, eto samo da provjerim da li će opet da me odbije. Jedan dan je to njemu tako dosadilo. Te on meni rekao, hajde više dođu, eto dođu 20. Dosadna si, mala bolna, dosadna. tako da sam ja imala vremena da to pročitam i da jedan dan uzmem nešto, neki papir, olovku i crtam je ovako nešto kao postolje. Pa kao neka sijalica, hajde da vidim kako izgleda to. Ta sijalica sa tim trnjem. I ja napravim to kao trofej. To jest neko je napravio, ja sam nacrtala. Znači trofej, sijalica i tu je trnje. I to sam Kusti dala na kraju intervjua i rekla sam, profesor, izvolite nagrade od naroda
zato što nas čuvate od brzog i lakog propadanja. I to nisam uradila nešto da bi dobila neke simpatije, nego sam imala jednostavno vremena. Da, da. Čak sam pitala mamu, je li ovo glupo? Kaže, pa malo. Ali kusti se baš to dopalo. I uopšte, kako sam ja došla do njegovog broja? Ne pričam ja bez razloga da, da su banjalučki mediji, mislim, meni se ne dopada, meni nije dovoljno. Niko nije imao broj. Znači, neki ljudi koji sam ja znala s televizije, znači, niko nema broj, svi imaju neki stari. Vidim šta ću sad. Znači, ne samo da niko nema broj, nego je čovjek taj broj i promijenio. I sad imam opciju da izmislim broj, da ga radim, šta da radim. Nemam broja, pritom nikog ne znam, a taj broj ima 10 ljudi u državi, ne uključujući predsjednika. Ja ne znam ni tih 10 ljudi, ni predsjednika, nema broja. I šta ću sad? I to je ono, mala Božja intervencija, mala svemirska intervencija, stigne mi poziv da budem na snimanju filma Borisa Malagurskog. I naravno ja se pojavim, neki karirani stoljnjak ovako, vidim ja, to je scena, treba neko sad da se veseli tu, to je neko sam naravno ja, jer ja sigurno tom čovjeku neću prići i reći, e, čao, može broj od kuste, ja moram nešto da uradim sad za njega. Tako da sam ja sjela fino za taj karirani stoljnjak i sto. I za mene neki band, ide pjesma Mujo kuje konje po mjesecu, ja nemam pojma, I have no idea. I ja sam se tako opravila da je meni tu u vrhi super, samo da bi prišla Malagurskom i rekla, ali ono kao iscrpljen od neke trke, od nečeg, kao, e, može broj od kuste. Kaže, može. I, tako i nebo dobro se otvorilo, ali i tad mi je stigao jedan interesantan znak. Pa kažem ti, Božja intervencija, bukvalno. Ovaj, 4. maj je bio i majka moje prijateljice, koja inače jako voli Kusturicu, mi je poklonila ovako neku malu ikonu što je ona nešto napravila. I ja njega nazovem 4. maja i bilo je logično da će se čovjek javiti, da će doći. 4. maja inače preminuo drug Josip Broz Tito. Josip Broz Tito, da. Significant date. Da. Eto, tad sam ja nazvala Kustu i predstavila se kao student novinarstva, nisam ga lagala, nisam ništa. Mogla sam da kažem da sam neki ozbiljan novinar, možda. Da, ali mislim, vidi, uradila si to, ostvarila si svoj san. Da, ali pošto sigurno da su se neke stvari poklopile. Znamo za njegov karakter i, mislim, genijalan, ali kao i svi genijalni ljudi, težak čovjek, ili tako? Kad te pitam, ajde reci svoje iskustvo. Da, ja mislim da je on krhak i nježan. Recimo, ja treba da radim intervju sa njim, što aha, mi zaista želje. Ja šta bi mi rekla, onako, kao koleginica? Rekla bi ti, budi spremna na svašta, ako to dovoljno želiš, desit će se, ali ako si spremna da za neku stvar kažeš, ma, pusti ovo, neće moći. Aha, dobro. Ne, mora se biti jako uporan s njim, jer to je ono što ljudi kažu, težak. Nije on težak, on ima jako mnogo ljudi oko sebe, stalno svi nešto od njega traži, svi ga zovu i tako dalje. Možda su njemu na kraju dana i svi dosadni. Ja mislim da takav čovjek, mislim da su njemu svi dosadni. Najvjerojatno. A nešto ne volim tu riječ, težak. A pravda ti kažem, i razumem ga poprilično. Da, jer svi ti ljudi, oni su stalno u nekoj depresiji, stalno u nekim razmišljanjima, zamišljanjima. I mislim da mu nije lako i mislim da nije težak, mislim da je jako krhak i da mu je svega dosta i da bi volio malo da se odmori, da ga neko razumije. Eto, to mislim. A reci mi, kako tumačiš... nisi mi odgovarala na pitanje za današnje medije. A joj, izvini. Da, ali isto me zanima, evo ja samo da ti dam mali šlagvort, kako tumačiš to što ti danas faktički, što je bukvalno preovladalo to da u emisije uz dužno poštovanje dolaze uglavnom ljudi koji ne razmišljaju, koji su popularni, koji drže mikrofon u ruci, koji nemaju bog zna šta da kažu, ali eto, prosto oni, njih široke narodne mase vole i to je neki, da tako kažem, to je postao mainstream. Znaš, mainstream više nije nešto, kako bih rekla, totalno je po meni otišao dođevo, eto. Pa me interesuje tvoje mišljenje, da li ga deliš sa mnom ili... Da, pa mainstream changed a lot. Kao, nije to više ono što je nekad bilo. Mada svakako nije isto intervjuisati nekog pjevača i nekog glumca. Jer glumac je 4 godine proveo čitajući za početak Šekspira,
A recimo Aleksandra Prijović je dam, nije ni bitno. Neće ti ona reći ništa što će ti možda reći Sergej Trifunović, koji da. Kaže Bog ti uvijek da znak. Mislim, što ja sad spominjem ovoliko Boga, ne znam, ali tu zato su neke... Zato što si u moje misli. Zato što sam u tvojoj misli, da. Ovaj, ali to su neke stvari, životne mudrosti koje može da ti da neko samo koji je edukovan, a koji još usto harizmatičan. Da, ali slabo pobora. Prolaze, evo, ja ću ti reći, jako slabo prolaze i glumci, opet, uz dužno poštovanje, neka se niko ne osjeća prozornim, do sada imam i više to da govorim. Uglavnom prolaze tako te, tra-la-la-la-la, razumeš stvari. Više ni glumci nisu interesantni, da ne govorimo o umetnicima, slikarima, mislim, prosto... uskoro će doći vreme gde će zaista pitanje kulture biti pitanje undergrounda. Interesantne su da, neke da, vračare da. I interesantne su te spiritualne stvari. Ja ne znam, evo, zaista pričali smo i privatno o tome dokle će ljudi više da se bave new age-om, dokle će više da se bave sektama. Mm-hmm. Čoče, evo, osmišljene su nove Ray-Ban naočare koje staviš i tipa sve ti imaš ispisano sve o dotičnom spomeniku koga gledaš ili slavina ti ne radi, pogledaš slavinu, ono, znaš, dobiješ rješenje kako da popraviš slavinu. Mislim, čemu to ta, mi kaskamo prosto, mislim, ja imam svoju privatnu priču vezano za New Age, ali to je iza mene, to je davno, to uopšte više, nema veze sa životom, shvatiš neke stvari i ideš dalje. Znači, to me interesuje, zašto smo zakucani tako za taj neki, prosto tu neku šemu, to je postao pattern, kapiraš, realitija, glupih ljudi koji postaju, kojima se daje slava, koji postaju slavni, zato što im mediji daju prostor da. I to. Zašto je to tako? Evo, pitam jednog mladog, pametnog čoveka, da ne kažem ženu, jeli, preko puta da. Meni. Pa ja možda nisam baš najbolji sagovornik da ti dam taj odgovor, pošto, znaš ono kad kažu let's ask average person, pa hajde, prevedi, molim te, hajde da pitamo... dole, zašto govorite engleski? Zato što želimo. Zato što želimo, da. Zato što kao... mogu. Da. Znaš ono kao pitajte, ili pitali smo prosječnu osobu nešto. A dobro, što ste pitali prosječnu osobu? Kao zašto pitati prosječnu osobu bilo šta? I treba da budu osuđeni ili ne osuđeni. Znači, seljaku treba da kažeš, alo bre, ti si seljak. Pa ne treba jer ne možeš, jer on to nikad neće shvatiti. Aha. Zapravo, ali nisu umjetnici krivi zbog toga što oni nemaju adekvatnu publiku. Pa ne govorim samo umjetnicima. Ja, imaš ti ono, izuzetno pametne, zanimljive, kulturne ljude u drugim sferama. Uopšte se ne bi samo ograničila na umjetnost. Mm-hmm. Zašto je... kultura u sunovratu? To je moje pitanje. Zašto? Zato što, evo, meni se desila jedna situacija, čisto da opravdam svoj bunt koji imam i svoj bijes koji imam prema nekim stvarima. Desila mi se situacija gdje radim na jednoj televiziji, odlazim u Beograd, srećujem Tiku Špica, možeš misliti, Pepija Smiljkovića, radim neki prilog s njim, zezamo se, super, sve tu, tu su još i neki drugari, tu je bio Milan Bukvić iz Potere i sa njim sam isto nešto snimila i tu su otprilike bili neki kulturni sadržaj i još je bio Ognjen Lopušina koji je u tom mom prilogu, koji je napisao knjigu Evanđelje po Marini T. po Marini Tucaković. I on tu u stvari objašnjava generalno potrebu našeg kolektivnog nesvjesnog da se prikloni folku. I to mi je bilo super. Međutim, dolazim u redakciju i nešto kao nismo oduševljeni. Mada je to super. Mm-hmm. Oni su generalno mojim radom oduševljeni i generalno mojim radom su svi... Ja nisam spomenula televiziju jer ja prosto... moram, ali da ti odgovorim na pitanje, da. Znači to nije kao bilo nešto, kultura propada zato što ta televizija obožava da se valja u blatu i bukvalno i figurativno, stalno hodaju po nekim štalama, svinjcima, omiljeni sagovornik im je direktor svinjara. Ja dok nisam došla na televiziju, ja nisam znala da postoji ta prestižna titula direktor svinjara. Daj, nemoj da me zezaš. Direktor valjda svih svinjara i nisam znala šta je vršidba. To isto vole, to prašina, blato. Da. Vršidba je ono kad se sjeno skuplja, to ide da se snima. Zašto? Dobre. Zato što generalno, sad ja ne znam da li je to slučaj samo u Republici Srpskoj, ali generalno gledalište je glasačko tijelo, udovoljava se glasačkom tijelu, a gledalište je na traktoru.
Znači, ja treba da udovoljavam čovjeku na traktoru. I to baš u tom outfitu te zamišljam. Pa ja mislim da kad bi on mene vidio, rekao bi, o polju kukuruza. Ja u polju kukuruza. On bi rekao, vidi, stigli su. Evo ih. Znaš, zato propada kultura, zato što kad ti doneseš neki sadržaj kulturni, onda... Ja mislim da nisi interesantan. Pa nije taj sadržaj interesantan tim ljudima, zašto oni ne znaju šta je to. Dobro, ovdje imamo druge vrste uzgoja svinja, mislim. To ne znam, još nisam došla da osjetim. Pa mislim, ja bi malo onako to, kako bi ti rekla, figurativno rekla, ali imamo drugu vrstu valjanja u blatu. Dobro. A jeste, da. Pa čekaj, izvini, ono, slobodan sam čovjek, imam pravo da kažem ono što mislim, ili tako, imam pravo na svoje mišljenje, ja se slažem s tim. Pa ja se slažem s tim, ja se svog mišljenja ne bojim i uvijek ga rado izgovaram zato da bi ostalo zapravo relevantno. A da li se ljudi boje uglavnom da kažu svoje mišljenje? Boje se da kažu svoje mišljenje, zašto? Zato, da li je to zbog osude okoline, ako slučajno ne bi bili u pravu, nisam sigurna. Ne znam šta ti misliš zašto se boji. Da kažu nešto što zaista misli. Zato što su oportunisti. A dobro, ali pazi, Jovana Jeremić zaista misli, to se desila ona situacija, znači isto Alan Ford. To bi bilo jako smiješno. Mm-hmm. Kaže, muškarac koji nema pare, on mora hitno da nađe te pare. Mm-hmm. To je kao Bob Rock kad kaže, bolje živjeti 100 godina u bogatstvu, nego 7 dana u bijedi. Ma nemoj. Da, znaš, da. Pa ona tu stvarno žena kaže i njoj mora neko da kupi Rolex ako i tako kaniš dalje. Ako kaniš ne smiješ pobjediti, izgubiti. Ne smiješ izgubiti. Baš. Da. Pa zašto se boje ljudi da kažu svoje mišljenje? Pa evo, ona je to izgovorila i sad svi misle da je ona... Uopšte ne mislim na nju, ona se itekako ne boji, mogu da me napadaju koliko hoće, niti sam njen PR, niti sam bilo čiji PR, nego sam svoj brand, kažem ono što mislim, žena kaže isto ono što misli, i to je to i ti automatski kad kažeš ono što misliš, treba da budeš osuđen na kritiku, jednostavno, tako osuđen je. Si na bukvalno, na linč mase, jer imaš petu da kažeš nešto što će se neće dopasti nekome. Razumeš. E, onda kad si malo, da kažem, jeli vidljiviji i stureniji, onda se masa, tu krene linč mase na tebe, zato što si se usudio da kreneš na neku imperiju od blata, na primjer. Da. Znaš, jer ljudi, glavna stvar koja mi je, meni je to vrlo interesantno, kažu, a zašto ti to tako, ona nikoga nije prozvala, nikome se nije zamerila. Znaš, u našem narodu je jako važno ne zameriti se. Da, ja ne želim, ja gledajte, desila situacija. Mislim, bukvalno na čelu treba da napišem ono dolazim u miru. Uh-huh. Znači, da. Ne znači da ja vređam ili ne znam šta, da želim da se zamirim. Ja samo iznosim parlamentarno svoje mišljenje. A to što ljudi nisu navikli da neko otvoreno, razumeš, kaže svoje mišljenje, ili ti kažu, jao, super je, ja tebe toliko gotivim, što s tobom čovjek uvek zna na čemu je. Ali uvek zna na čemu je. Onda doživiš situaciju da ti toj istoj osobi prosto kažeš neke stvari, bude takva situacija. I njoj se ne svidi na čemu je. Kao, Bože moj, ono, srame bilo, shame on me. Da, da. Znaš, mislim, prosto... Ljudi uglavnom nemaju petlju i to je žalosno, izuzetno žalosno, jer zbog nemanje te petlje ja mislim da se mi stvarno doslovno prilično valjamo u nekom blatu. Pa a da, ali oni koji nemaju petlje, oni treba da se valjaju u blatu. Pa da, ali povlače sa sobom dosta toga, znaš, mislim. Povlače sa sobom neke ljude... kojima možda malo, onda se pojavimo mi koji imamo tu petlju i onda te ljude uspemo nekako, daj mi ruku, brate, dižem te. Da. Znaš. Ali ako je neko javna ličnost, on se mora ljudima otvoriti i oni moraju imati razlog zašto ga vole, zašto ga mrze, zašto ga hejtu i to je dobro kad te neko mrzi. Jer ne mrze se prosječni, ili se mrze najbolje ili oni koji stvarno nisu ono u pravu, ne znam. Andrew Tate, na primjer, to je jako interesantno kao Aha. tema, pošto je on izazvao takvu reakciju, ali zašto? Zato što je čovjek rekao ono što misli da. U 2023. Da li je to hrabro ili je to bilo glupo ili je to dobar marketing,
ja stvarno ne znam, ali znam da voditelji koji čitaju tekst koji im je napisan o nečemu što nisu sami izmislili, da njih niko ne može ni da mrzi ni da voli. I da ih pita o bilo čemu, jer njihovo mišljenje generalno nije relevantno. A što je rekao Andrew Tate? Ne znam, pa ono, hejtovali su ga. Generalno, rekao je Andrew Tate svašta. Mislim, ono, da, da, ali navodim ga kao primjer. Totalno ga je agenda. Pa vidiš šta radi sad Russell u brendu isto. Ako si to pratila, mislim, situaciju... Da li možeš da me uputiš samo pa, malo? Pa vidi, Russell Brand je čovjek koji, ono, prilično je spiritualan i jako ljudima, ove ljude, jednostavno usmerava, ukazuje im na agendu, na ono što agenda radi. Ono, tipa, ugasi televizor, razmišljaj svojim mozgom, razumiješ? I vrlo je aktivan u celoj toj priči. Međutim, Russell Brand je čovjek koji ima jednu prilično diskutabilnu prošlost, čovjek je jednostavno bio promiskuitetan, imao seks sa ne znam koliko, nadam se da me zbog ovoga YouTube neće cenzurisati, pošto mi se dešavaju velike neprijatnosti. Tako da, eto, i toga, ali čovjek otvoreno rekao, hej ljudi, ja sam bio doslovno bolestan. Ja sam spavao sa ne znam koliko žena, ja nemam broja u glavi sa koliko žena sam spavao, bilo je tu svega i tako dalje, i supstanci i ovoga i onoga. Čovjek je rekao to otvoreno i sada se odjednom pojavilo neki, ne znam da li pet žena koje tom istom Russellu Brandu spočitavaju da ih je silovao, da je ovo, da je ono. On tvrdi da je to bio jedan međusobni dogovor i to je sada jako delikatno, znaš, da. Ja ne mogu, nisam držala sveću čoveku, ne držim nikome sveću, mogu da odgovaram za sebe, mm-hmm. ne mogu da odgovaram za drugoga. Međutim, šta, agenda je ovako skočila na celu tu priču i sada se radi na sistematskom, htjela sam da potrebim jednu reč, ali moram da budem politički korektna, na sistematskom uništavanju Russella Branda do toga da mu je demonetizovan kanal. Aha. I da apsolutno ja mislim da će tu jako, jako teško da se izvuče, mislim da sledi i neko suđenje. I ja jako volim Piersa Morgana, ne znam da li ga ti voliš. Piers Morgan je jedan genije. Ako nisi... Nisam ja upratila, ko je to? Piers Morgan je čuveni, je ono, legenda od novinara, jedan neverovatan lik koji, pazi, pozove goste koji je vegetarijanac i jede hamburger, ono, tipa pred njim i kao, ajde sad. Ja mislim da znam, je li to onaj lik što lomi stolove i to se poliva vodom? Da, da je lomio stolove, mislim da se to drugi? Nešto pobrkala, ali recimo isto kaže, dobro, kao moje pravo, dajde, ja hoću sada da se izjasnim kao lezbika crnkinja. Aha. Ja sam lezbika crnkinja i tretirajte me tako, razumeš, kao da, ovaj može ovo, ja sam, molim vas, lezbika crnkinja. Znači, čovjek je genijalan i totalno jedna suprotnost svega ovoga što nam se servira i eto, i on je ušao u odbranu Russella Branda i tako, znaš. A koji je politički background Russellov? Pa ne, zašto? Nećem sada u politički background. Ti se dosta baviš ove, ako hoćeš da uspeš na YouTube-u, moraš da... moraš ne, da... ja Russella znam kao bivšeg muža Katie. Ako krenemo sada, mislim, ono što je bitno, da, jer ti si inspiracija pusti Russella, kao rešit će on svoje probleme, nego eto, prosto, ne znam sad što sam htjela da kažem. Ali ja njega pamtim samo kao bivšeg muža Katy Perry i on mene toliko ne zanima, ni on, ni šta se njemu dešava. Pa ja njega, vidi, nisam toliko pratila, zato što je on nešto, ono, meditacije, bla, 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 znaš već moju priču. Međutim, kako je krem, videla sam ono da osvešćuje po pitanju agende, troškova, svega, to mi se dopalo. A, pa to ja pitam. Da, ali kad je krenula cijela ova priča da kao vidi ovo, druže, hoće i ovoga da skinu, razumeš, da maknu jer im ne odgovara. Tako da živimo zapravo u jednom vremenu gde je jako turbulentno i komplikovano i govoriti istinu je problematično. No, apsolutno problematično. Evo sad smo u suštini... Pa mi smo sad jako nekih puno stvari kontroverznih rekli ovde. Pa jesmo, koji su protiv da ti kažem, svega, ali šta fali? Nadam se da će ova emisija biti emitovana. Ne mislim da će ova emisija biti jako cool. Misliš? Pa ne. Osjećam da hoću. Da, eto, nadam se. Nego da se vratimo, tebi i tvojoj priči, reci mi koje sad ono, moram da ti postavim ovo pitanje, ali prosto zanima me, koji te intervju ili ti čiji te zapravo intervju onako
svaki intervju promeni čovjek. Da, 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 kako ne. Svaki. Absolutno. Ali posle koga si bila onako... Wow. Give me a moment. Poslije koga sam bila. Mm-hmm. Baš ono da kažeš šta je. Pa baš ono da kao... Čovječe, mislim... Wow. Pa poslije Kuste, vjerovatno. Jel da? Da, da, mm-hmm. da. Ali to je bilo zbog stresa, to nije bilo zbog intervjua, pošto sam ja to jako dobro pripremila i znala sam otprilike šta će mi reći, nego je bilo zbog tolikog stresa što se taj toliki stres završio, a Trifunović mi je bio taj ono, wow, šta je ovaj čovjek meni rekao, kao, kakva bomba. Kakva bomba, ali on je toliko emocionalno inteligentan i emotivan. Jel ti sa Miletom došao? Jesi, došao s Miletom i Mile u kameru onako njuška. Da, da. Kaže, Sergej, jel ti smeta ovaj snimatelj da ga skockamo u granule? Meni je malo pojao kartice Mile. A Mile je super. Mile je bio stanovnik našeg seta. Da, da, da. Da, da. I ja sam morala da tražim hotel za Mileta, pošto sam ja si naravno ponudila kao domaćin, ti ipak dolaziš u Banja Luku. Ne, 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 ništa, ništa, hotel, ja ću to tebi sve da riješim. I ja sam mislila kao, to će biti nešto brzo. Ni u jedan hotel ne može pas. Pas je to krenulo, ali to je pas Sergeja Trifunovića, ništa. Ali to je jedan mali pas. Koliko mali? Koji izgleda da poraste. Koliko mali? Pa ako ima do 3 kg može. 36. Vučijak. Ali jako je dobar. Znači ništa, ništa, ništa. I onda sam jedva nagovorila jedan hotel da ga konačno pusti. I onda je Mile tu imao svoj solistički koncert kad Sergeja nema. To sam poslije tu. Dirljiv je taj odnos između Mileta i Sergeja. Jeste, da, jako. Da je Mile totalno Sergejevo srce osvojio. Osvojio, baš, baš. Da, ribe imaju ozbiljnu konkurenciju u Miletu. Kako ne, mislim da je čak Mile da. Blizu da pobijedi svaki put, onako. Pa jeste, ali čekaj, daj mi reci, šta te najviše to kod Sergeja izazvalo taj wow efekt? Pa generalno njegova ličnost meni izaziva taj wow efekt, ličnost i njegova energija. Ne znam da li si čitala njegovu knjigu, jesu sigurno. Kako da ne, naravno. Top je knjiga, preporuk. Preporuka da. Također, jer ima jedan dio pored ono sa Štulićem i tako dalje i tako dalje, ima jedan dio koji može da zapazi samo čovjek koji je izuzetno emotivno osjetljiv i dubok, a to je onaj trenutak kad Dragoslav Andrić prevodi neke spise sa engleskog, recimo na srpski, odlazi malo da se odmori, prolazi kroz crveno, budi se u bolnici i sledi se kad je vidio šta je bilo posljednje što je napisao. A pisalo je, pa ćeš kroz semafor proći, onda da si mi zdravo, nastavi samo pravo do kraja noći. I onda piše još dole, da li je ovo školski primjer prekognicije? Pa ne, poezija je od uvek bila prekognicija. Sviđalo mi se kod njega što on stvarno vjeruje u te znakove univerzuma. On je čovjek pun nade, on je pun neke nade, nekih lijepih stvari. I kad si s njim, nekako život na trenutak ima nekog smisla. A to da je poezija prekognicija, to je tačno, to ti je i Branko Radičević. Kad mu Lidija umreti i stvarno mu se to i desilo. Možeš da prorekneš sebi mnogo toga u stihu. Sad smo malo spoilovali Sergejevu knjigu. Nema veze, spoiler. Ali nema veze, ono... šta smo sve ovdje već radili? I ostalo je fenomenalno, mislim, ona ideja o brandu. To je super isto. O, da. Ne, ali nećemo više da spojavamo. Ubiće na Sergej. Znaš da je nezgodan kad se naljuti. Baš. Ne znam kakav je kad se naljuti. Baš je bio fin. Uf, pa dobro, ma nema, super je. Znaš što, ja volim kod njega što je on, mislim, možda stvarno doludila da te dovede, da te iznervira, ali je autentičan lik. I jednostavno, what you see, opet engleski, what you see is what you get. Znači, nema tu prosto, brate, i uopšte ta brzina njegovog uma, način funkcionisanja njegovog uma meni je apsolutno kvantni. Kvantni, kvantni, da. Sergej, imaš kvantni, Sergio Trifunello imaš kvantni. Ja ga zovem Srđan, iz nekog razloga. Srđan. Da, to nam je da. I interno zvanje, interni. E, a reci mi, molim te, zaintrigirala si me sad ovo sa frajerima. Oh, no. Čemu se izraz lica? Pitaj. Da. Ajde da krenemo od početka. Mm-hmm.
vaša mama je, šalim se. Moja mama je odgojila jednu izuzetno zeznutu ličnost, izuzetno. A moja mama čak ima jednu divnu ulogu u mojim vezama, to jest imala je jednom. Aha. Rekla je jednom mom frajeru, sine, ona će tebe zaboraviti za 3 dana. Pa rekao, mama, mislim, molim te, ono, da malo se suzdrži. Kao, i stvarno dobro je rekla. Jer ona vrlo dobro zna da mene frajer stvarno ne drži dugo, jer nije me niko toliko dotakao, meni treba 3 sekunde da ja vidim da li je to to ili to nije to, a budući da to nije to, onda meni to nekako posluži samo... A kad samo, to nije to? Kad skalpiraš da to nije to? To nije to kad neko nema kvantni um, to nije to kad neko nije galantan, kad neko ne bi čitav svijet prešao, ne zbog mene, nego zbog bilo čega u njegovom životu. I to definitivno nije to kad ja moram nešto da forsiram na silu, onako, na mišiće. Znaš, ono, kad je neko patrijarhalno seljačno, baš sam imala taj slučaj. Patrijarhalno seljačno. Da. I? Baš sam imala taj takav slučaj. Da. Pa ništa, to je zapravo bilo jako duhovito, između ostalog. Dobro. Mislim, pazi, ja imam u porodici... Čekaj, izvini, moram da te prekinem. Ja znam... za onog jednog ozbiljno dobrog frajera, sećaš se, čak sam ja nešto tu i prognozirala, bila se sećaš. Nažalost ga se sjećam, a ne želim da se sjećam. Ne želiš, pa nemoj prije dotle da ideš. Da. Međutim, vidiš ni taj fizički izgled, majko. Fizički izgled je ništa, zaista. Dobro, ajde kao ma malo jest, ono nešto. Malo, znaš, treba da je šmeker frajer kao i tako dalje. Kao malo nešto. This is Sex and the City. I, by the way, imam malo nešto, čekaj da ti poklonim. Šta imaš? Da mi pokloniš? Da ti poklonim, a stvarno je baš ono strašan trenutak da ti ovo poklonim. Wow! ovo ćeš morati da odmotaš. Evo ga. Wow. Pa vidi, mislim, vrlo pristojno. Pa... mislim, izgleda... Tako da, jer moram da odmotam. Moraš. A moja mama, sad ću da kritikuje moju mamu, je rekla strašno stvaramo mužu. Što? Rekla je, Dejane, pazite, ona potroši sve što ima. Da. Vodite računa, mama. Mama, molim te. Da. Pa ne, ja nju stalno kao Žika iz Žikine okay, dinastije. Ja, oh my god. Aha. Pa ovo je genijalno, vidite šta pa ja znam sam da ti to dobila. Voliš. Pa volim, baš volim da konzumiram. Nadam se isto da neće biti cenzure. Neće biti, a imam i ono, znaš... Hvala ti, pa ti si divna. Ubre, ovo nije nešto naivno, bogati. Open Eagle, jako je moćno, Jako moćno izgleda, tako da uvićemo ga i hvala ti. Ma ništa. Hvala tebi. Ja nisam ništa donela, ali poslije idemo na klopu. Tako ma da... može sve. Da. Ja ti u porodici imam jedan žiri. Naime, moj nerođeni brat, dobro. Kad vidi mene ili sestru sa nekim frajerom, on ima tu strašnu potrebu da on vidi jel on taj pravi. Jel on ima ono što treba da ima. Does he have pa dobro, what to it super. Takes? Ja to, meni se to sviđa. E, pa nije super kad ja završavam nešto u Banskom, imam neke obaveze, dobro. To je do 9. Od 9 me čeka frajer, koji je, okej, super, i znam ga od ranije, nisam htjela da ga ispalim, ali on misli da su istok i zapad geografske odrednice, prilike tako. Ne veze, ajde idemo na piće, sačeka me, i sad idemo do Kodijaka, kad tu žiri. Jo Bože, kud sad, kon tam, šta sad? Nismo zajedno, dobro je što nismo zajedno, neću ih upoznavati, ali sad je već gotovo. Mm-hmm. A nose ono da podižu kao... Imaju samo crveno dugme. Da. Ne, imaju samo crveno dugme, to je jako samo bilo. Samo crveno dugme. Da. I sad je tu već bilo kasno, mi smo se približili tom stolu, pozdravljamo se, i tu je neka žena koja mene nije dugo vidjela. Kaže, Marija, pa nismo te vidjeli tipa 10 godina od kad si bila mala. Aha, kao, pa baš si se promijenila. A brat pogleda samo u frajera i kaže, svašta je ona promijenila. Rekao, dobro, dosta, idemo. Ali to je bilo u nekom smislu i dobra procjena, jer sam ja stvarno šetala svašta, ajde tako kažem. Da. Ajde sad, neću biti originalna. Pa ću onako da... A da, zaboravila sam da ti kažem duhovitu stvar. Aha. Red. Zašto je on svašta i zašto ja njega toliko sad hejtam ovdje? Zato što je on patrijarhalan strašno i mi smo razgovarali da li žena u braku treba da radi ili ne radi. Mislim da ne radi ništa. Dobro. A pazi ko kaže, neko ko radi od 17. godine. Ali ja kažem, ma ne treba, treba da uživa, treba da ide po kozmetičkim salonima, da bude lijepa i tako dalje. Kaže on, molim,
pa neka kopa bar baštu. Neka bar kopa baštu. Mm-hmm. I dobro, nema veze, slažem ja njega da ja imam momka, da me ostavi mm-hmm. na miru i tako dalje. To je proizvelo kontraefekat i sad on mene zove, ja sam na putu za Beograd, idem da snimam s Ruškom Jakićem. Mm-hmm. Gdje si? Evo mi idem za Beograd, snimam s Ruškom. Znaš kako je cool Ruška, kaže, ja sam 3 puta srećno razvedena tamo vamo. On frapira. Mon, katastrofa. Kaže, 3 puta srećno razvedena, pa je li to normalno? Aha. I ja sam tu vidjela jednu malu slatku kosilicu na benzinskoj pumpi, ja sam to njemu uslikala, poslala na Viber Aha. i napišem za bašticu. Aha. Evo za bašticu i pitam ga u tom razgovoru hoće li mi kupiti kramp za rođendan, pa zašto kramp, pa za bašticu. I on meni kaže da će on meni kupiti tefal. Aha. Ja njemu kažem, ja stvarno više pukao film, rekao slušaj me. A on inače sa Pala, rekao slušaj me, sarajevski džiokoš u patrijarhalni. Ruška, reče padaju. Ruška se, a da pardon. Ne, ja mislim na... Da. Nisam mislila ništa loše. Naravno, ma naravno. Ruška se 3 puta razvodila zato što je nesreća zadesila da 3 puta naiđe na čovjeka kao što si ti. A Ruška onakva. I to je moj problem generalno sa frajerima. Što on uopšte ne zna sa kim on razgovara i kome on poklanja tefal. Pritom ništa loše o tefalu nema. Moja mama je jako zadovoljna, ali... Aha. Mislim... Ali to nije... Ali on i ja. Da. Meni treba frajer kad ja kažem ajmo sutra na Zanzibar da Aha. učimo male stanovnike Zanzibara srpski dom. Kažem sam da se spakujem. Evo sam se spakujem. A sad si mi ukrala pitanje. To je ono zeznuto novinarstvo. Znači, to ti je to. Zadavit ću te na kraju. Jer moje pitanje neko. Je bilo, ti si mene to pitala tako da nisam... neću biti originalna, ali eto, da ti uzvratim, pitala sam u tvojoj misli šta je za mene pravi muškarac. O, sad imam svašta da kažem. Pa šta je za tebe pravi muškarac? Pravi muškarac je jedan džentlmen koji bi, nije važno da li je na mene ljut, da li sam ja napravila bilo kakav skandal ili šta god da sam uradila. Dobre. On će mene da odveze kući, ako nismo zajedno, on će sve da uradi za mene, kao što i inače radi. Dobre. Nema veze što sam ja uradila. Znači, to je jedan nježan, galantan tip koji se prema jednoj dami ponaša kako treba. I koji je pun ljubavi, pun razumijevanja, mora da bude jako inteligentan, da ima taj kvantni um, jer to mu je prvo. Nekako, ja kod ljudi ne gledam ni kako oni izgledaju, ni čim se bave. Neko, samo da li si inteligentan? Baš ne gledaš kako izgledaju uopšte. Ne. Zato što živimo u doba novca i tela. Ne, meni je mnogo važnije da li je neko... Da. Pametan i šta on radi u svom životu. Znači, izvini, neko koji totalno, ajde da se lepo izrazim i kažem, neestetski prihvatljiv za neke današnje standarde, bi tebe privukao sa svojom pričom, sa spikom. Ne, on mora da ima priču. Aha. A da li on ima neke plave lokne ili nema? Da. Apsolutno me ne zanima. Da li ima pločice? Pritom ja nemam lijepo mišljenje o muškarcima koji imaju pločice. Ups. Aha. I o tim nabildanim likovima, da. Jer kad ti previše kao muškarac, ajde okej okay, ja, ali kao muškarac previše polažeš na taj svoj izgled i to, pa druže, ti mora da si mnogo dosadan. Duže ostaješ u toaletu od da, žene. Da, ti mora da si strašno dosadan, da ti ništa sem tih trbušnjaka i nemaš. Možda, ne znam, nisam sigurna. Aha. Ali svakako mislim da kad je osoba inteligentna, ona je samim tim i uspješna, a mene bi mogla da shvati neko ko je karijerana, neko ko... Ambiciozan. On mora da bude ambiciozan. On mora da ima neki cilj u životu, nešto što voli, mora da bude jako strastven, inače me neće shvatiti. A lova ti nije tu sad da kažu neki primat ili smatraš da je li lova važna? A budi iskreno. Iskreno da ti kažem, nemam baš lijepo mišljenje o muškarcima koji, i o ženama, koji dijele nekako ono troškove 50-50. Mm-hmm. Jer to je, što kaže Ruška, ona ima zeta mm-hmm. iz Italije i on kad dođe ovde na neki porodični ručak i tako dalje, pita Rušku mogu li da učestvujem. Kaže njemu Ruška, druže, ovde nema učestvovanja, ili platiš sve ili ćutiš. Znači, mm-hmm. to je to. Nekako mislim da muškarac ipak treba da bude taj koji će da doprinosi kući, porodici, ako me to pitaš. Da, gentleman kavaljer. Gentleman kavaljer koji, i to mu je samo jedan od načina da pokaže mm-hmm. da je zapravo gentleman. Mm-hmm. Nekako mislim da je to ipak
prirodno, jer onda se muškarci osjećaju jako inferiorno, osjećaju se kao da te nisu dostojni, onda postaju iskompleksirani, postaju jako, jako frustrirani ako on nije taj koji je u pravu, a pritom ja stvarno želim pored sebe nekog koji je stalno u pravu. To mi je jako bitno. Da je osoba pametnija, inteligentnija od mene. Znači, on treba da je stalno u pravu, da je on taj koji će možda donijeti neke odluke, da je on taj koji odlučuje o nečemu jednostavno, doprinosi više, donosi više, ali mora da me drži ovako. Znači, to stvarno mora. Skoro sam čula neverovatnu priču koju mi je ispričala moja ćerka. Pričamo, naravno, moja ćerka je malo starija od tebe. Kaže, mama, zamisli, ali on je tražio da oni podele troškove za burme. Da li možeš da veriš? Ja sam bila u fazonu, e, molim te, reci joj da ona to canceluje sve. Canceluj, mislim, najstrašniji cancel da padne. Alo, bre. Strašno. To su te neke stvari koje, znaš, da, ja uvijek kažem devojkama, ne znam, to je neko moje mišljenje, kada izađete na taj prvi dejt, meni je, ono, crvena lampica bi bila da on traži da mi delimo troškove, na primjer. Druže, ajde, red barem flag. Na tom prvom dejtu, ne znam, idi, iznosi nameštaj, snađi se, da, drži časove, barem na tom prvom dejtu budi dasa. Ne znam, ono. Ali prirodno je da muškarac može žene nešto da pruži. Ali molim. Da, prirodno je da muškarac može žene nešto da pruži, inače, mislim, kao. A čekaj, ali barem na tom prvom dejtu. E, inače, ti si rekla nešto vrlo interesantno i potpuno mi se dopalo da ne smatraš sebe feministkinjom nikako, zato što ne želiš da se osjećaš ugroženom, jer ti se ne osjećaš ugroženom. Ja se ne osjećam ugroženo i nema potrebe da se ja borim za svoj glas, jer ja njega svakako koristim i više nego što treba. Mislim da taj feminizam stavlja ženu u jednu konstantnu poziciju borbe, htjenja, traženja, vapaja nekoga. To mi je poprilično jadna pozicija u koju oni koji tvrde da vole žene stavljaju jednu ženu. Umjesto da je stave kao jednu moćnu individu čiji glas svakako vrijedi, ali postoje ozbiljno ugrožene žene kojima ove moralno autoritativne ne znam, influencerke kradu ozbiljan prostor. Da, si primetila da ima baš veoma agresivnih u tom. Jako agresivnih, jako. Pa to su neofeminišti, recimo. Što bukvalno odbija. Odbija te da budeš dio toga. Da. Ali i vrlo su osuđujuće nastrojene, znaš, ne daj Bože da nešto progovoriš tu, nema, to si satanizovana na temisan. Gotovo katastrofa, mislim. Moraš biti jako politički korektan, ali ima interesantna priča za Me Too. E, to je ono o čemu ja pričam i to ti je dokaz apsolutno svega. Me Too, Sam Smith je, recimo, te majice koje su napravile Spice Girls, na kojima je pisalo Me Too. On je to podržao, to je koštalo 17 funti. I sad to je tako išlo kao feminizam, ovo, ono, sve super priča, top. Međutim, šta je razlika između priče i realnog života? Ko je napravio te majice? Žena iz Bangladeša za 35 penija po satu, koja nema prava, koja ne znam u kakvim uslovima radi i šta radi, i takva žena napravi tebi Me Too majicu za 17 funti. Da li bi je obukla? Da znaš? Da, pa naravno da ne. Pa je, kapiram, to ti je to. Da. Mislim, da. Kao, stvarno mi je muka od tih nekih ljudi koji propagiraju nešto, kao nešto, a to je sve u stvari samo fashion i da, to je neki kostim fake, morala ne, koji ti stavljaš na sebe svaki put kad izađeš na društvenim mrežama i tako dalje. Jer feminizam se dešava u mojoj zgradi, u tvojoj zgradi, sa tvojim komšijama i ne znam ni ja, negdje u tvojoj okolini, da nekom možda pomogneš ko je tučen upravo sad. A ne misliš da se, recimo, ti ljudi onako prilično drže te žene i da imaju određene pozicije i tako dalje? Kako misliš? Pa mislim da jednostavno imaju određene privilegije, znaš, ti čim si deo neke priče, da. Pa ne mislim da je to baš neka privilegija. Aha, ja mislim, privilegija. Čak i znam. Ne znam, ali ja ne bih... Zato što sam na crnoj listi mnogi. Da. Pa ne, ja mislim da je čovjek kao individua sasvim dovoljno. Aha, dobro, mlada si, naučit ćeš umeđu vremenu. Pa naučit ću umeđu vremenu. Pa naravno, mislim. Zamisli sad sve, znaš kako bi ti bilo dosadno.
Pa da, mislim. E, reci mi ovim za tebe pitanje šta imaš u taši. Ah. Moramo malo da upacimo ovaj girlish moment. Girlish moment. Imamo Miss Dior. To je parfum u prahu. Sa šljokicama. Ja to nisam vidjela. Parfum u prahu sa šljokicama. Wow. Imam... Čekaj, ovaj poklon ne mogu da... Pa možeš, imaš uvijek tu opciju. Sorry, ja sam i pogrliš. Šalim se. Ej, ovo topi izgleda. E, to imaš šljokice. Ovo izgleda... A! Izgleda fenomenalno. Znači, to je sa šljokicama apsolutni vrh. Ne vidi se najbolje, ali baš je girlish onako. Jest. Šta misliš o frajerima kojih je sve više i koji su girlish? Girlish? Ne osude, nekad cveta hiljadu cvetova. Misliš da frajeri ove i danas daju mnogo dobre savete po pitanju kozmetike, nege i tako dalje? Ja ti volim te frajere što su girlish. Ja recimo nemam ništa protiv LGBTQ+, u tom nekom radikalnom smislu. Mislim da oni mnogo bolje su upućeni i u kozmetiku i u daju super šminku, daju super savjete, mislim da ih treba poslušati. I kako imaju te neke super modne savjete, baš su. Ludilo, baš i velike su estete, znaš. Ogromne estete, ja sam vidjela jedan moj poznanik u Parizu, poznanik kažem zato što smo poslije snimali podcast. On je recimo afroamerikanec koji je hostesa u jednom kafiću, Casa Luca se zove kafić. Ja sam njega tu vidjela. On ima šešir, da. On ima neke svarovski kristale na štiklama, nosi suknju, dobro. Nosi sako i ima svarovski dijamante svuda ovako tu. Ali tako mu glamurozno stoje da sam ja bila ovako. Da. Wow. Ludilo. Wow. Da. I onda sam ga poslije našla i zvala ga u podcast. Aha. Eto. A zvala si ga? Ja ne znam koji je to podcast. To je bilo na Instagramu kad sam ja imala tu svoju eru. Meni je inače troje ljudi. To ne može se naći na YouTube. Ne. Ne može. Meni je inače troje ljudi vodilo Instagram jer ja mrzim Instagram, mrzim te društvene mreže, Instagram, TikTok i to sve. Kad smo kod toga, molim vas, zapretite Mariju Šormaci. Da, Šormaci na Instagramu. Da. I onda pritom mi je ta PR menadžerka rekla, ajde napravi neki podcast na Instagramu. Ta Instagram više nemam, ne želim uopšte da se trudim. A to radiš, mnogo volim bre te tvoje ove klipove, znaš da te uvek hvalim, ono, imaš fenomenalne snimke i baš je onako Sex and the City na intelektualni način. Jao, Sex and the City. Čekaj, daj da vidim što još imaš. E, ovako, imam Dior, Joy. Pa sva si bre Dior. Ma, sva sam. Pa idi, mislim. Joy. A je li tačno ona fora da treba da prođeš kao kroz oblak, da se tako... Ja ne mogu to... Pa ne, ja prođem i ostavim oblak. Francuzi imaju riječ za oblak parfema koji ostaviš iza sebe, silaž. Jel? Pa da, pa silaž. Devojko, ja ću se ubijem sada. Ja, frankofil, nisam znala za to. Ozbiljno, to mi je rekao drugi iz Pariza. Ne, nisam znala. Jane, da li je to istina? Evo, dobijem kritike da pljujem u mikrofon. Neću više. Evo da imam cigarete, to nam nije bitno. Imam ove Warner. A to je malo ako ti šećer padne. To ako mi šećer padne, pošto ja nikad ne jedem na vrijeme, nikad i stalno negdje trčim, letim, ne stižem da jedem. I onda... Imaš telefon koji je tu pored tebe. Znaš šta kaže Jeffrey Star? Bogu hvala na telefonu, devojka ima šta da radi dok čeka. Dakle, znaš da ga se često setim, ono tipa kad sam negde u kafiću, restoranu, mada uglavnom mene čekaju, mislim, kašnjenje is my middle name. Mm-hmm. Ono, i uzmiš kao telefon i kao, stvarno je društvo nekako. Jesi malo zavisnik od telefona ja, ili nisi? Ne, uopšte. Ne, meni se više sviđa ova interakcija... socijalna, uživo. Aha. Jer sam imala iskustva, ti to vrlo dobro znaš, da sam upoznala jednog influencera koji je na klipovima strašno duhovit, koji je izuzetno pritom zgodan. Dobro, i uživo je zgodan, nije, ali ti znaš Bog da meni to nije bitno. Da, moram ti izniti. I ja dolazim, nešto sam trebala da se sastanem s njim. Dobro. Čovjek se zbunio. Kad me vidio. Pa dobro, vidim, razumijem. Ne može da sastavi rečenicu, apsolutno. Da, a ovako deluje, da, ima to. Da, a deluje, znaš, ja sam duhovit, ja sam taj. Ma ko? Tako da ti ja imam malo strah od tih društvenih mreža i čak volim ljude koji su undercover jako
povučeni, oni su mi jako zanimljivi. Ja? Mislim da oni kriju neku riznicu još neotkrivenih stvari. Da. Da, i meni se desilo par puta, stvarno ona osoba deluje kao, wow, znaš, imam stav, ja. Da. Upoznaš i skapiraš da to uopšte nije to. Totalno razočarenje. Da je to u stvari kao neka vrsta predstave. Zato sam ja, znaš, zato ja mnogo volim ljude koji jednostavno, koji su isti ispred i iza kamere. Mm-hmm. Da. Naravno, ne možeš da, baš da budeš identičan, jeli, mislim, postoji ipak neko lepo vaspitanje, nešto. Da. Ali jednostavno nema tu sada nekog šoka, neke, jo, bože, pa kao, da li to ta osoba? Da, ali važno je nekako biti prizeman. Zdanje, da. Ne interesuje me uopšte, verujem, u fazi sam i mogu to sebi da dozvam, što ne interesuju ljudi koji nemaju samopouzdanje, koji nemaju stav, koji nemaju svoje mišljenje. Mišljenje, stav. Družim uopšte, neću da pričam bre s takvim ljudima. Znaš, što ranije to ukapiraš, što ti je moj savjet? To, život ti je bolje, definitivno. Da, pa naravno, meni trebaju ti ljudi koji imaju svoje mišljenje, ime, prezime, karakter i stav, jer to su ljudi koje možeš da voliš, to su ljudi koje možeš da mrziš, to su ljudi koji su puno života interesanti. Pazi, ne mora da govorim ja sada ono tipa javne ličnosti, mislim, ne mora uopšte da bude javna ličnost daleko bilo. Ne mora da bude javna ličnost da bi on imao... Nego jednostavno da ima bre svoj stav, ako danas kaže ovo, da sutra misli isto to. Da. Razumeš? Da. Iako život jeste, ja nedavno sam napisala Roller Coaster, da je jedina, to sam i tebe, mislim, nešto u našem razgovoru napisala, gde je promjena jedina konstanta, a da samo moralna načela ostaju ista. Mm-hmm. I zaista to mislim. Znači, moja neka moralna načela, ono tipa kad sam bila klinka od 5 godina, nemaju nikakve razlike sa mojim sadašnjim moralnim načelom. Razumeš? Mm-hmm. Neke osnovne stvari, nešto što te vodi kroz život. A ovo ostalo je sve, Bože moj, mislim, ono, ljudi dolaze, odlaze, možeš da promeniš stav, razumeš, o nečemu. Samo budala ostaje u nečemu što skapira da joj nije dobro, jel tako? Pa to ti je ovaj patrijarhalni džilkoš. On misli da se ne treba razvesti, jer to, Bože moj, bolje gledati u jednu tačku 30 godina, nesrećno. Da li u Srbiji uglavnom preovlađuju ti patrijarhalni džilkoši? Da, kako ne. A pogotovo na Balkanu, pogotovo kod nas. Ja sam to prozvala homo balkanikusi. To je nešto najgore što može da postoji zapravo. Jer oni uopšte nisu u ravnopravnoj zajednici sa osobom sa kojom su i samim tim život ni ne može da im bude interesantan. A ja sam to nazvala, kako sam ono to rekla, postoji jedan naziv kognitivna disonanca. Mm-hmm. Balkanskih muškaraca. Kognitivna disonanca u smislu da oni se zaljube u kosu, oni se zaljube u šminku, oni se zaljube u ličnost, oni se zaljube u drčnost, bezobraznost, imidž neke osobe. Dobro. I onda pokušavaju da je pretvore u pitomu seljančicu. Mm-hmm. Da je promene. Da je promene, tako da ona njih sačeka sa ručkom. To je apsolutna kognitivna disonanca, znači imaš uvjerenje da žena treba da kuva ručak i da čeka tebe, a zaljubiš se u neku karijernu, ultra, mega, samostalno interesantnu ženu. Ne može. Da, ali dobro, ne da li taj isti muškarac ima ono, tu ženu koja je tako sva pod njegovim zvonom u zlatnom kavezu, pardon, ali sa druge strane ima neku ono, raspojasanu ljubavnicu, razumiješ, sa kojom zadovoljava svoje hirove. To mi je nešto najodvratnije ikada. To su muškarci koji su u stanju da unište jednu ženu, naprave od nje nešto što ona nikad nije bila, niti bi trebalo da bude, i onda počne da je vara sa nekom sasvim trećom jeftinom. Jeftinog izgleda ženu. Da. Eto, takav muškarac... A predstavlja se, na primjer, ima ultra sofisticiranu ženu, znam takve primere, znaš, kao Bog zna kako sve je highly sophisticated, a ono sine, mislim, u priči je sa, ajde sada, doveli su nas u situaciju, brate, šta god da kažeš, znaš, moraš, užasno mi smete ta samocenzura, ali znaš šta hoću da kažem. Da. Znači, u vezi je sa vulgarnom osobom, nazovimo to tako. Toga ima mnogo, ili da?
Pa toga ima da. Poprilično mnogo, međutim ja lično nemam nešto susreta baš sa tim. I tu isto, izvini, vodi na putovanja i kupuje poklone i bla, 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 ali znaš li ti koja je pojava, ja stvarno apelujem na ženu i malo, pa mi neko od mojih prijatelja, od mojih gej prijatelja kaže, znaš li ti koliko je oženjenih muškaraca u vezi, muškaraca koji izgledi ono, naš alfa, koji su u fazonu, šalju poruke, šalju polne organe, šalju, mislim, frajerima. Znaš li ti koliko toga im? Pa, nekako, prije sam imala mnogo niže mišljenje o muškarcima. U stvari, znala sam negdje da su pokvareni, prepredeni, zli, odvratni i tako dalje. Ali sad nemam, recimo, takvo mišljenje. I mislim da osoba koju ću sljedeću da pronađem, da će stvarno moći da bude sa mnom u harmoničnoj vezi, ali se bojim sebe kad se zaljubim. Strašno se bojim sebe, jer ja znam, i ja imam jednu kognitivnu disonancu, ja sam to tako nazvala. Ja volim da osoba sa kojom sam ja može da bude slobodna u svakom trenutku, da ona uopšte ni ne osjeti da je sa mnom. Međutim, sam toliko posesivna da ako nešto se desi, što ja ne želim. E tu već ja cupkam nogom, gledam šta ću, nešto se osvećujem, nešto radim i ne sviđa mi se to. Ali mislim da se bojim sebe kad bi mi se tako nešto desilo. Mislim da bih bila out of my mind. Pa znaš šta, što si kvalitetnija osoba, to ti je stvarno teže i svoje, to ti je zaista teže da nađeš adekvatno. Da, a ja sam podijelila ljude na jednu piramidu, u stvari. Imaš najveći donji dio piramide. To ti je ono masa, svako sa svakim iz veze u vezu, nije bitno s kima, samo da sam s nekim, ne mogu biti sama, jest otprilike tako. Druga etapa, drugi dio, to su ljudi, prosjek prosjeka, average. Znači bili u 2-3 veze, duže, pa jednoj najdužoj i sad je pitanje da li će raskinuti ili će biti u braku. I onda izaberu brak. I onda imaju te neki dosadan brak i to. I imaš vrh piramide, to su ljudi kojima mozak radi 570 na sat, ih traže mane apsolutno svemu da bi jel, našli, da ne bi završili s pogrešnom osobom. Dobro. Pritom su jako slobodni i to sam ja. Aha, dobro. Otprilike sam to ja. Da, ali jer šta kad nađu tu osobu, mislim, jer ono tipa žele da ostanu sa njom ili... Pa ja kad bih našla osobu koja je zaista inteligentna, sposobna, odgovorna i karijerna, ja je ne bih puštala. Ja je ne bih puštala. Međutim, te dječake zarobljene u tijelu odraslog muškarca, ne volim, provalim ih vrlo lako i ti ne možeš sa mnom. Where I go, you cannot go with me. Otprilike to je tako. Pa dobro, da li smo došli u situaciju da zaista muškarac kao muškarac izumire? Da. Muškarac na kakvog smo do sada navikli. Mislim, vidi, ti kad posmatraš svet oko sebe, pa čak i na ulici, ne znam, modne revije, raznorazne emisije i tako dalje, uopšte i u svom najbližem okruženju ti vidiš da se, pod broj jedan, taj muškarac se fizički promenio, jel tako? Dobro. Da. Da. A onda dolazimo do toga da je ovo što sam malo pre rekla, i ovi muškarci koji zaista izgledaju ono alfa i to sve, da i oni imaju čak više sa trans licima, trans lica su im jako interesantna, jel, uz dužno poštovanje prema trans licima, moram uvek da se ogradim. Čoče, koliko sam se puta ja, kako se ono kaže, opekla o jogurt, ja mislim, aha, ono zilion puta, pa zato ovako govorim, dragi gledalci, molim vas, razumite me. Eto, moje pitanje je da li taj muškarac prosto izumire. E, znaš što se dešava? Muž mi je to poslao pre neki dan. Pojavila se neka aplikacija na kojoj ti možeš, znači, da ono, tipa ukucaš osobine koje želiš da ta osoba ima, kao i fizički izgled, da. I jednostavno možeš da četuješ sa tom osobom. Znači, sad imamo isto... Stvarno? Da. Što je još jedan od momenata udaljavanja... Ups, sorry. Udaljavanja, potencijalnih parova.
Wow, moram da napravim nekog šarmantnog, duhovitog, znači, bezobraznog. Ja već pravim. Već je odustala. Da, da, da. Da. Šarmantan, duhovit, bezobrazan, pravi onaj muškarac, možda čak malo i patrijarhalan. Aha. Da on meni kaže, ne može, to tako mora biti po mom. A znači ipak malo da bude patrijarhalan. Ma malo, ali da ne bude onaj sirovina. Da, malo, da se zna ko... Da, da, da. Ali ne smije da bude sirovina. A znaš kako, ja nisam neki stručnjak za ljubav, ja sam više stručnjak ovako za novinarstvo i tu znam razne finese. A recimo, o ljubavi, niti ja imam neko dugogodišnje iskustvo, nekih veza, prevara i tako dalje, ja ti to nemam. Da. Ja samo želim neku stvarno pravu ljubav i neću da budem uopšte u tim vezama, vezicama, da trošim vrijeme na to. Ja inače jako cijenim svoje vrijeme i ne želim da ga trošim na ljude sa kojima sutra ne bi završila u braku. Mm-hmm. No way! No way! Zamisli, nije zanimljivo. Da, pa... To je generalno jedan od mojih problema, što ja stvarno želim ozbiljno nešto sa nekim, a da ja trošim i 5 minuta svog vremena da. Na nekom. Dobro, zaista si suviše mlada za ozbiljno nešto sa nekim, barem prema mojim nekim... A znam, ali ja znam kolika je jačina mojih emocija da. I ne daj Bože da to dobije pogrešna osoba. Da. Pa to bi stvarno bilo kao da, ne znam. Sad si uglavnom usmjerena, znači, na priču o novinarstvu. Pa da, mada i ta priča se polako završava zato što sam ja doživjela ogromno razočarenje. Jo, gospode Bože. Pa evo, vidite, da... dragi gledoci, kako svojim lajkovima, šerovanjima, podržavanjem treša ovakve ambiciozne mlade ljude putovate i lomite im kril. Nedavno sam videla, poslala mi je drugarica i evo ovom prilikom pozdravljam čoveka, neko će ti, nadam se, preneti. Ovaj kanal se zove Radioaktivni komarac. O, da, sjajan, sjajan. Da, dečko je dovodio ovaj, fantastične goste i sve i jednostavno doživaju neko razočaranje i eto, ovaj, rekao je, rešio da se povuče na neko vreme. Dakle, ogromna podrška, evo, za Radioaktivnog komarca, moramo, jel tako, da se međusobno podržavamo. Eto, no, to naravno, mene, kad si mi ti rekla, izvini, samo da ti kažem, kad si mi rekla da ono, razmišljaš o povlačenju, ja stvarno bio ono Munkov krik, o ne. Zato što znam koji su tvoji potencijali. Da. Zato što znam šta si u stanju, znam koliko podrobno ulaziš u materiju, znam koliko si načitana, koliko si rođena za ovaj posao, bre Marija. Oh, hvala ti. Pa ne, jesu, stvarno, druži, tako je. Prema tome, ja navijam, vidi, ja navijam da ostaneš, stvarno. Rekla sam ti, ne sećaš se, davno sam ti rekla, neće biti lako, uopšte da. Nije lako, ni malo nije lako, znaš. Ove, a stvarno navijam da ostaneš, jer bre, muka mi je od bezveznih ljudi koji haraju tržištem, da tako kažem. Pa, ozbiljno. Suštiski, i ovo nije nikako, kad kažu ljudi, men, kako je brilju bomora, kako je pakos, kakva zloba, boli me uvo. Mislim, ja savršeno sam zadovoljna svojom situacijom, mislim da sam u kontekstu prostora i vremena u kom živim postigla i više nego što sam očekivala, ali zaista ovako... Zaista mladi, perspektivni, bre, ljudi, pa čoveče, bre. Ne, pa ti mislim... imaš kultnu emisiju. Tvoja emisija je kultna, ja sam to i rekla, zato što neki su odrasli na toj emisiji. I ja, ne, u najvažnijim, u najranjivijim ovo godinama zvuči, mislim... gledali neke tvoje epizode. To je stvarno tako. Znači, ta urbana gerila ipak postoji i ne da... Da, kako ne. I neki od najvažnijih stvari možda čuli u tvojoj emisiji. I zato su te takve kulturne emisije važne. Radioaktivni komarac, super mi je epizoda sa dotičnim Pikcem, koji je jako, jako cool i urban. Stvarno fantastični ljudi, ali ne znam kako se onda desilo da neke spodobe sa TikToka. Eto, vidiš nešto, da je dečko jednostavno rešio da se povuče na neko vreme i onda mi ti to, sve se nekako poklopilo i baš sam mužu pričala o tome i hajde, možeš malo da mi, mislim, objasniš to? Naravno da mogu. U suštini situacija je takva da kad radiš nešto sam, dobro, jako si emotivno u to investiran i ti si menadžer, producent. Producent nije lako biti.
ti treba da nađeš mnoge stvari, dogovoriš mnoge stvari, okupiš ekipu. Moja energija je bila ta koja je okupljala raznu ekipu, razne vrste ljudi koje bi radile zajedno, zajedno sa mnom i osjećali bi moju energiju, i ako je meni do nečeg stalo, stalo je njima. Mm-hmm. Ja sam tako pokretala mnoge ljude da rade mnoge stvari jednako dobro onoliko koliko to radim ja. Znači, snimatelj bi se potrudio nenormalno da intervju bude dobar, zato što vidi koliko je meni stalo do toga. I kad ti je toliko stalo, onda to probaš da radiš i na drugim mjestima na kojima naiđeš, ne samo na ljude kojima nije stalo, nego na ljude koji i ne znaju da rade svoj posao. I to mi se desilo i meni nije normalno da urednica nečega, pritom u tom trenutku moja nadređena, se raspravlja nešto sa mnom i pita me kao, pa koga ti gotiviš sa naše medijske scene? Ja kažem, Ivana Ivanoviću, baš je lik cool, ima energiju, ima emisiju, emisija mu je super. Ona kaže, a ja sam sa njim radila, on je takav kreten. Nije važno da li je Ivan Ivanović kreten privatno ili ne. Ja sam pitala zašto je kreten. Ona je rekla, pa on ima 16 producenata koji s njim rade, pišu mu viceve i on onda ispadne duhovit. Ja nisam ništa rekla, prećutala sam, pošto generalno mogu fantastično da se pravim budala, ali da sam nešto rekla, rekla bih, dobro jutro, showbiz tako funkcioniš. To je to. I ako ne znaš to, kako ti ja da radimo bilo šta što je možda bolje od kafice? Pa nikako. Kako da radim? Naravno. Kako da radim u TV kući koja nema čak ni producenta? Kako? Kad oni gostuju sam sebi u emisiji, siđe neko s četvrtog u studio. I to kontaš kao, možda je to samo ove sedmice. Ne, sljedeće sedmice je opet isto. Da, to je bukvalno ono, ne razlikuješ portira od producenta. Tako je, ne razlikuješ portira od voditelja. Jer su jednako harizmatični, jednako interesantni i tako dalje. Mislim, meni je to katastrofa. Pritom, to je televizija, to je mjesto gdje treba svi da budu nasmijani, svi da budu energični. Ja sam htjela samo profesionalizam, entuzijazam i da je nekome stalo. Ja u ovome nisam zbog novca. Ja da sam htjela da napravim neke masne pare, sigurno se ne bi bavila novinarstvom. Dobro, možda bi se bavila nečim srodnim tome, kao što je recimo PR ili tako nešto, ali nije ni bitno. Ovdje sam zbog sadržaja, ali ako ja ne mogu da napravim taj sadržaj, a pritom sam jako precijenila televiziju, kafica je trebalo da bude CV za televiziju. I ovo je the key point. I eto ti, odakle je došlo to razočaranje da ti sam kao jedno dijete, novo potpuno u novinarstvu, napraviš nešto što si se nadao da će možda biti dovoljno dobro da te pozovu da radiš na televiziji i ti se pojaviš i kao, ona je tako, ne znam, puna samopouzdanja, prepuna samopouzdanja, bezobrazna, ovakva, onakva, zašto? To nema veze. Pa što treba da budeš neki mali pokus? A oni žele, naravno, a zato im, mislim, zato im je tako kako im je generalno u Republici Srpskoj, što se medija tiče. Znaš, oni žele nekog ko se ovako trese pred urednikom. Pa to je ono, ne zamjeriti se, razumiješ? Da. To je ono što sam rekla na početku. Mene stvarno ne zanima kome ću se ja zamjeriti, ja nemam šta da izgubim. Iako mi se sve izmakne pod nogama, svo novinarstvo, ime, prezime, nije ni važno. Nije ni važno. Mislim, meni svakako do toga nešto više nije ni stalo. Pa čekaj, jesu se odavljali polako, jesu uspjeli da ubiju tebi tu vatru koju nosiš u sebi? Da ne, ja ne mogu da vjerujem da neko ne prepozna moju strast, moju volju, želju da radiš nešto sam i da radiš ultra. Da radiš ultra, mega, hardcore, super. I svaka redakcija zna kako ja funkcionišem, ja sam neko ko radi i vikendom, neko ko nikad nije rekao, e, neću. Nikako, znači nikada. I mislim da to treba više da se cijeni. I da takvoj osobi nestaješ još na muku, što se kaže, mada to nije muka, ja sam to stvarno voljela, ali da joj ne kažeš, e, ovo ne valja. Iako valja, iako je savršen, nego samo zato što si zloban i pakostan i zato što, eto. Isfrustriran, što ti, eto, nisi to možda napravio. Tako što ti nije palo na pamet ili što si slušao nekoga, možda nije trebalo. Čekaj, ti si najavila emisiju sa Ruškom Jakić. Da.
koju treba da gledamo, ne znam, mislim, da li će se emitovati možda biti pre nego što naša emisija bude, naša emisija će biti... Tu će biti negdje. Uskoro, tu će negdje, znači, pokopit će se. I to si najavila kao zapravo emisiju koja zatvara ovaj ciklus Kafica. Da, Kafica je over, it's done. Oh my god. Pa ne znam, it's done. Ali čekaj, jel bukvalno zaključavaš ono tipa Alisa više ne stanuje ovde, završavaš for good ili stavljaš na stand by? Meni je Ruška Jakić, koju treći put već pominjem, rekla jednu jako, jako dobru stvar. Da. Rekla mi je, u životu kad zatvoriš jedna vrata, dobro, druga će se 100% otvoriti. I sad naravno ja pitam Ruška, je li to 100%? Kaže, pa dobro, 100%, ali ne smiješ da ostaviš odškrinuto, jer to je strah. Aha, okej, okay. Vidiš ti kako on Ruška ima. Znači, tako definitivno da zatvoriš te vrate. To da je nešto valjalo, to bi sad bilo otvoreno, međutim nije i nema razloga da bude uopšte odškrinuto. Ja imam vremena da se predomislim oko svoje karijere i šta ću i kako ću. I svakako... No, kako pričaš da je nešto valjalo, pa to baš zato što je valjalo, čoveče, nije uspjelo u smislu u kom si ti mislila i u smislu u kom je trebalo da uspje. Ne, Kafica jeste kao emisija stvarno valjala, pogotovo što sam ja to radila sama. Znaš koliko je ljudi meni reklo ono nešto kad pričamo, ja te, znaš koliko te volim, to sve mogu da privatizujem slobodno, moja emisija može mi se... I koliko je ljudi bilo u fazonu, kako je pametna devojka, čoveč, kako mlada, kako ono, baš je super. Tako da, nema dileme, to mora je bilo jako dobro. Mislim, pa, Kafica znam, je bila top. Znam, ali to mora tu biti... Tu ne smiješ da imaš dilemu, nikakvu. Ne znam da li imam dilemu oko toga, sigurno ne oko kvaliteta. Mislim, kvalitet je prije svega... Nešto što sam ja uvijek stavljala kao broj jedan. To mora da bude kvalitetno. Kad će biti, koliko će toga biti, ne znam. Ali mora da bude kvalitetno. Ali će biti kvalitetno, razgovor će biti dobar. Da. To mi je bio broj jedan. I nekako mislim da mi je dovoljna bila jedna depresija i da mi ne treba više. Da je jedna kafa depresija, bila mnogo gorka. Kafa je bila mnogo gorka. Da, vidiš, ja bi ti rekla nešto. Ima jedna mudra stvar koju sam ja usvojila, koju mi je rekao više ne znam ko, da li Aristotel ili Pere Perić, ne osjećam se, ali u svakom slučaju usvojila sam to i tog principa se držim vezano za ovu emisiju koju si sada, ovo je sada kao što vidiš podcast, znaš da je prošlo kroz nekoliko izmjena i tako dalje, ili ti metamorfoza. Dakle, metamorfoza, divna riječ, viđam leptirove stalno svuda. Mislim da sam u nekoj metamorfozi. Da, metamorfoza, ali glasi ovako, kad se umoriš, odmori se. Znači, prosto, ne znam ja baš da li ta vrata, ovo sa Ruškom, opet, kažem, uz dužno poštovanje, daleko njeno veće iskustvo i godine i sve, ali prosto odmori se, znaš. Da. Prosto odmori se, stavi na stand-by i vidi kako dalje. Nema veze da li će ta pauza biti pola godine ili mislim, 2 mjeseca ili eventualno i godinu dana, ono. Ali čisto odmori se i ono, kreni dalje. Mislim da u konkretnom konceptu Kafice nisi rekla sve. Pa ja isto mislim da nisam rekla sve. Koncept je fantastičan. Koncept mi se, evo, volela bi da moji pratioci idete kod Marije i na njen kanal i na Kafici sa Marijom i pogledajte, stvarno ćete imati šta da čujete. Stvarno želim da ti dam podršku. Oh, ali ozbiljnu podršku imaš od mene. Hvala. Jer ne volim kad, kako da ti kažem, kad se pojavi tu neka Kruela i Kruele ili ti ne znam šta i tako sruše snove mladom čoveku. To je skroz bez veze. Pa skroz bez veze, skroz naravno, bez veze. I onda se u meni rodi neki bunt, a koji je u stvari jedna ogromna tuga zato što je to... Pa vidim da si tužna, vidim da možda su ti oči tužne. I potpuno da li su bile razumem takve prije pola sata? Nisu bile takve, imale su onako iskrice, da. Ali vratit ćemo mi te iskrice. Jer i mene, znaš, dosta me, kako bi ti rekla, spotiču me ceo život. Ali da, ne znam, to si rekla da ćeš mi jednom pričati. Pričaš da li će to biti sad?
Pa neće biti sada, jer ne, mislim, mi smo intimni, ovaj, moji pratioci i gledaoci to, ali ovo nije baš trenutak. U svakom slučaju da znaš da ćete saplitati i znači da neće biti lako, ali evo, još sam tu, znaš. Da, da. Nikad neću biti prilagođena, uvek sam ostrvo za sebe, jer ti sa jedne strane, ja ovaj mikrofon silovak danas, ti sa jedne strane, znači, imaš estradu, čiji deo ja nisam, utrpavaju me u njega, evo sad sticam okolnosti, nešto, ja sam spontano izbacila jedan story, nećemo sad o tome, i nastoje čitav, razumeš, haos oko toga, gde dobijam bukvalno ono pretnje i tako dalje, tipa ono, ubi se, a opet drugi kažu, svaka ti čast, takve žene kao ti, znaš, moraš da se naučiš ove, da, i da. Prosto moraš da se naučiš na tu šizofreniju. I kad spontano razmišljaš, ono, budi spremna na konsekvence. Dakle, ne pripadam toj estradi, ne pripadam apsolutno angažovanom podcastu koji će tendenciozno da zove, ne znam, ljude iz sveta duhovnosti ili, ne znam, ono, političare i tako dalje. Ne, ja sam ostrvo za sebe, ja sam slobodan um i kao takva sam pokušala i pokušavam da to prenesem ljudima koji me vole i prate, pa ko voli, znaš, neka se pridruži, tu smo, ono, da učimo zajedno, rastemo i tako dalje. Ko ne voli, prosto ne mora da vređa, znaš. Neka ode i to je to. Ono, mislim, završili smo priču. Prosto tako funkcionišem. Ali ti još uvijek, eto, i nakon svih tih godina govoriš ono što misliš. Pa ja govorim ono što mislim od kako sam progovorila, razumiješ. Da. To treba moj malo da pitiš. I važno je da kažeš da si opstala kao takva. Opstala sam, da. Kao neko ko nije nikad promijenio svoje mišljenje da bi se ono slagalo sa nekim mainstreamom, sa nekim, nikada. Sa nekom tekovinom, ono... Nikada. Mnogo šupljih priča i mišljenja neispravnih, nego si ostala dosljedna sebi. I tako nekako i ja gledam da ostanem dosljedna sebi, da a sad sam u nekoj fazi, jako čudnoj fazi, kad sam obrisala i onaj stari Instagram. Pa videla sam, da. Ovaj novi mi je tako nekako private i sve želim da mi bude nekako i privatno. I slabo objavljuješ, vidim da nisi, ali pa nisi spremna još za taj udar, znaš, jer to ide u udarima. Da. Znaš, prosto sve su to ti neki, jesu zaista kvantni skokovi. Da, kvantni skokovi, posjetila sam sad na Isidoru Bjelicu, da, koju sam upoznala. Da, koja jako nedostaje. Da, znači, Isidora me mnogo naučila. I mene isto, upoznala sam ga, by the way. Da, pa sjajno. I zaista njene neka predviđanja vezana za mene se stvarno onako dosta su se ostvarila i ostvaruju. Pa ne mogu glupiti, znam što baš bi bilo onako egomanijački, totalno to ću posle na ručku. Ali zaista je onako bila jedan neverovatan... Ok, idem opet u showbiz mod. Ideš u showbiz mod. Dosta sam bila depresivna. Njen um je zaista bio totalno kvantni, ali totalno kvantni, nikad nije bilo dosadno. I zaista pri kraju života je toliko prezirala osudu i tada je došlo do našeg tog nekog rascepa, jer sam ja, sećaš se moje priče New Age, ja sam tada dosta bila radikalna, život je proces i tako dalje, i tu smo se malo mimo išle, ali smo se pred njen sam kraj jako lepo ponovo susreli i Isidoru ću pamtiti za sva vremena, kao veliku, ogromnu, jednu od najvećih inspiracija. Također mogu da se složim, Isidora je meni toliko bila interesantna da sam ja morala da dođem na jedan njen masterclass, i to iz dva navrata, u dva pokušaja. Jedan je bio kad sam bila nešto prehlađena, ja ulazim, soba puna nekih svijeća, ja se davim, ja se gušim. Ti ko moj muž, on kad vidi sveće, ono... Znači, kaže Isidora, vidite sad, ovo njeno više ja kaže da ona ne može ovo sad da čuje i ona mora da izađe. I ja sam onda došla na drugi masterclass. Aha, okej. Okay. Nisam bila prehlađena, sve je bilo okej. Okay. Saslušala sam masterclass, pitala sam kako da znamo da radimo pravu stvar. Ona je rekla, pa kad se raduješ. I ja sam to vrlo ozbiljno shvatila. Da, i stvarno kad se osjećaš živ. Da, kad si živ, kad se raduješ. E sad, to što mene više ta karijera toliko ne raduje, a ja... sam toliko na tome radila, ne znam šta se dešava, ma možda želim... Ma to je samo faza. Ma da, možda... Šta ti je, to je samo mali umor, ja ti kažem, moraš da budeš istren, vidi ako je to zaista tvoj drive.
ti ćeš to, nema tu šta, ti ćeš se odmoriti i vratiti u punoj snazi. Pa da, što kaže Ruška, ne možeš da prestaneš ako jesi ni da budeš ako nisi. Ali što Bravo. Se Isidore tiče, uvijek će mi ostati u pamćenju jedno veče, to veče sa master klasa, čak nam je gledala u Aure. Da. Ovaj, i sad neka djevojka tu sjedi onako mirna, prirodna je, ona sva u Texas jakni sa prirodnom bojom kose, ona je imala zelenu auru, tri neke veštice drugarice koje su slučajno tu zovu. Vece veštice. Da, vece veštice, one su imale plavu. Žena koja je sjedila pored mene, koja je bila nešto bolesna, imala je ljubičastu, ja mislim, pošto je to najteža valjda aura, i ja imam crvenu, eto. Eto, kaže, imaš taj naboj, to neke životne... To je pokretačka. Pokretačka energija životna 100%. Da. Tako da pamtit ću je po tome što je to bila šamanica, da tako kažem, i što su mi ona i Nebojša Pajkić couple goals. Couple goals. Ona se guši u katakombi u Meksiku, on ju čeka, puši svoj cigar. Oni su show, da. Pa kakav da, couple show, goals? Show. Pa šta ima bolje? A tek da si otišla na putovanje sa njom. Pa šta bi to bilo? Pa to je ludilo, znači otići na putovanje sa Isidorom Bjelicom, to je prilike negde, bio si na jedno, ne znam, ono, 20 putovanja na kojima si imao situacije koje nisi verovao da će ti se desiti. Da. Tako da, nevjerovatna je bila ličnost, stvarno. I mislim da baš zato što je bila tako flamboyantna, da je zato tako i sagorela, znaš. Sagorila, da, ona je bila hipersensitive person. Hiper i nevjerovatno stvarno imala tu sposobnost, nekako imala i tu prekogniciju i vrlo, vrlo specifična osoba. Ona je, ja sam presrećna, znaš, što nekako, eto, vidiš prije u životu, moram da priznam, ostvaruju mi se sve želje. E, isto. Da. Ne znam, mislim da slušaj, to nije manifesting. Pa, ali, ma kako, nemoj molim da ume nisi kako bi ja revoluciju pokrenula. Ja mislim da je zaista do Boga, znaš. I ja isto mislim, da. Zaista je do Boga. Tako da, hvala ti Bože i hvala ti Bože što si mi doveo Mariju u moju emisiju. E, dogovorila sam se bila da mi ti, ja sam ja toliko pričala o ovoj emisiji da uopšte ne znam da li ima smisla da mi postaviš. E, da, pitanje. Pošto si sada u tom modu. Da, sad sam u showbiz. Da. A znam da voliš to. Marija je rođeni novinar. Ona sad, ja znam, odgovara, tipa ovako je, ali ona bi da pita nešto. Naravno, of course. Ajde, čak i budem ponovo tvoja gošća. Ajde ti ovako, Ruška nije zatvorila kapicu, pa snimamo novu. Može. Ja sam vrlo ozbiljna, ja se, mislim... Pa ne znam sad da li mogu da ti ispunim želju, ali potrudit ću se. Telefonom. Pitanje koje ja imam za tebe je poprilično skandalozno. Wow. Koji ti je bio naj... Nismo se ništa dogovorile, evo, života mi... najmilijih mi ljudi, čivava mi mojih menemi. Koji ti je bio najgori dejt ikad, ali da kažeš stvarno kako je bilo? Jo, koji je bio najgori dejt ikad? Čovječ. Kako bre, devojko, da me to pitaš? Ona tipa, da li sam... Znaš šta, ja, znaš o čemu se radi? Što sam ja stvarno toliko heavy... bila, pošto sam sad, I'm a respectable woman, matrona, u braku, srećnom, tako da, eto, kad se vratim unazad, ja sam, mislim, stvarno, toliko sam teška za spajanje. Ali ja ne znam što sam ja toliko teška. Pa eto, bar ja ne bi trebalo da koliko imamo sličnosti. I onda, obično, ta osoba koja bi uspela da iskreno nikad nisam nešto eto, imala sam tu sreću da mene jure, meni prilaze, mm-hmm. Mogu to slobodno da kažem. Kao što i treba. Po razum, prosto nisam imala ni situaciju da ja sad nekoga, znaš, da ja njega jurim, da ovo, da on, brati, jurili su meni, što se, da se lažem. I onda kad bi se desio taj dejt, onda uopšte nije bilo mnogo frajera, da se razumemo, znači ne mogu uopšte da se, i ko kaže laže, samo da znate, kad ne mogu da dođu do tebe, onda si k, razumeš, onda da, si kuravela, i onda je on tebi radio i ovo, i onda jo, da ste videli, a u suštini te ono nije... A u suštini te nema nigdje. Nikad nije izašao s tobom, druže. Naravno. Znaš, tako da, znate, devojke, mislim, da se ne primete.
Tako da, sad stvarno kad mi, ili sam mnogo matora pa ne mogu da se setim, ili stvarno nije, a mora da je bio ovaj catastrophalan date. Ja, bio je. Znala sam da ću nešto naći. Ja, bio je, ali strašan. Mislim, može, slušam. Ne znam, to je baš skandalozno. A ko je the bad guy? Jesi ti? Ja. Pa hajde, ispričaj. Ja sam uvek the bad guy. I'm sorry, ali to je moja karma. Šta je karma, toliko loše što si mogla da uradiš čovjeku? No, ej, ali priča je stvarno, sad ću ti da kažem, laže. Ove. Ljudi koji mi znaju da, mislim, ono, ne praktikujem to, jer mi se stvarno dešavaju nevjerovatne stvari. Joj, ne znam koliko je to pametno da ispričam. Uvijek možeš da ispraćiš. Zato što će da me osude, već me toliko osuđuju, mislim... katastrofa. Pa dodaj mi maramice da mogu da obišim suze kad mene budu osudili posle ove emisije. Priča je bila vrlo misteriozna. Vrlo misteriozna. Osoba je bila bukvalno ono, javljala mi se telefonom, da. U to vreme nije bilo, molim vas, ovo neka ostane među nama, ako se slažete. nije bilo ni pejdžera, ni bilo to davno. Tako da je postojao samo telefon, jel? I mogu ti reći da je taj telefon bio cool, u stvari, kad razmislim. Iako volim, znaš da volim i veštačku inteligenciju i sve, ja sam šizofrenič osoba. I u svakom slučaju, ta osoba je počela da me zove, imala fantastičan glas. Govorila je sve ono što sam želela da čujem. Znači, ta je za mene, ta ima priču. Bukvalno kao da me je ono, razumeš, a nije majke mi laže, evo kunem se životom i rođenom. Evo, neću da prekrstim ovdje, ne znam da li se snime. Mislim, snima i sam nazva, da će da se ovaj montir. Znači, govorila je sve što sam želela da čujem, jednostavno, to je bilo to. Oh my god, ono, čovjek mog života, imamo troje dece, živimo u nekoj kolibi. Razumeš. I onda onda sam se ja nekako primila, to čak ni muž prvi put sam slušao ovu priču. Wow, kakva premijera. I onda sam ja krenula kao, daj da se vidimo, druže, mislim, ono. Kako si hrabra. Daj da se vidimo, pre supermenu moj, hoću da te vidim, je. I stalno je on nešto izbjegavao, nešto je, ne znam, te mora tetki da nosi lek, znaš, ono foru iz filma, te ne znam, te nije u Beogradu, te... Da stvarno da smo u doba, da je sadašnje vrijeme, ja bih pomislila mu nekome za ono veštačka inteligencija, razumiješ, nego čovjek da se vidimo. Uglavnom, da skratim priču, moja drugarica, ono tipa, pa kao možda čovjek, možda je u koaliciji, znaš, nešto, ono, raznorazne teorije su bile, a ja gorim, kao, to je to. Čovjek napravio dramu, čovječ, kakav zaplet. Majko moja. I onda smo se videli, i tu si završao priču. Pa ko je to bio? Ko je to bio? Pa ne znam, mladić, ako gledaš ovu emisiju, oprosti mi, molim te. Pa ne znam, eto, neka bovi, kako bi ti rekla... It gets scary now. Ne znam šta da kažem. Što bi rekla Ruška, jaki stranac u noć. Ali šta da kažem, jednostavno, mislim... Nije mi bio estetski prihvatljiv. Aha. Eto. Okay. Scary, very scary. Koja je uvertira i koja priča. Ovo bi mogao da bude dobar film. Ne, kao mislim, priča je bila ludilo, zato što je to trajalo i... Tako se završilo. Oh. Ali moment mog ono eskiviranja svega, znaš, kad hoćeš ono da odeš. A znaš da nije red. Evo, i ti hoćeš da napustiš novinarstvo. A vidiš šta iskopao. Šta ne, tako si džubre, bre, jedno. Ova Marija je džubre. A stvarno znam, izvućiš čovjeka. Ali ne zaboravi da je montaža zakon. Pa ne, nećeš imati srca ovo da... Ne zaboravi da je montaža zakon. To sam se uvjerila u više navrata. Neću zato što imam M. Ma tako je. Da, i stojim iza onoga što kažu. Ne znam na što ćemo sad, šta je sad tema? Ljubav, posao, šta je sljedeća etapa? Kako tema? Vezana za... Imaš li neko posebno pitanje, pošto bih ja nešto da dodam?
što sam zaboravila da kažem. Ajde, dodaj. Ja se strašno nije uvrijedim. Nije kasa, jes tu kasa. Da, ja se strašno uvrijedim kad mene neko priđe u klubu. Kad neki frajer, onako. Budem u fazonu, kako možeš, kako smiješ ti sad meni na osnovu mog izgleda kao prilaziš. Ti ne znaš ni ko sam ja, ni šta sam, ni tako nešto. Baš se uvrijedim kad mi se prilazi kao svakome. Izvini, sad me jako podsjećaš na one iste feminiskinje o kojima si govorila. Ali ja to stvarno mislim, ne kažem pa to. Pa ne mislim, ja da ti to stvarno ne misliš, ali zaista razmisli o tome. Ne, osjećam se stvarno tako. Baš se uvrijedim, ali kad mi neki seljak priđe u klub. Aha, kako ti to sebi dozvoljavaš? A sa druge strane, kad ne prilaze, pa nije lako bre ni vama muškarcima. Kad ne prilaze, jao, serunja, nema hrabrosti, plaši se jake žene. Nije da se plaši jake žene, nego jednostavno ne dopadaš mu se dovoljno, tačka. Ja, i to je ako mi se neko ne sviđa, ja mu to odmah dam do znanja. Da. Ja čak ni ne razgovaram sa ljudima koji mi nisu da. 100% da je to kao. I stvarno jesmo mi žene možda krive što su oni jadni preplašeni, uplašeni. Njima nije lako da ti nije im lako. Ja vidim i u ovom hejtu, u stvari u tom hejtu je vapaj. Znaš, toliko da. Su izmučeni, toliko su, brate, mi držimo ono, znaš kad čoveka držiš na suncu, koža mu ispucala, rane mu se otvorile, ovako bale mu ide, a mi je i ošćeš ti da vidim. Nije ni njima lako, stvarno im nije lako. Ma očekuje se mnogo i od njih, te da bude uspješan, te da bude ovakav, da donosi lovu, da ima Alex. Razumevanja, da ovo, da ono, da, mislim, mnogo su ovi, znaš, današnji klici su stvarno u problemu koji nemaju lovu. Da. A većina njih nema lovu, znaš. Zato što smo postali tako površni. Da, stvarno i ja stvarno navijam za te klince da napravite, brate, lovu. Ono. Ko je ono rekao, ako ne možete da napravite, ukradite. A kako ono kaže, dobra vremena prave loše ljude, yes. Loši ljudi prave dobra nemam, vremena. Ne znam te, ono, nemam pamćenjala Vesna Vukilić u Endi, moja prijateljica. Da. Mislim, ona bi ti sad... ne znam kako tačno ide. To je sad skoro ide. Sergij nešto bi objavio. Ma da, to za... Da, nešto kako dobre vremena prave slabe ljude, loše vremena, jake ljude i onda ne znam šta je... Da, ali ja mislim da će ovo vrijeme površnosti da natjera ove klince koji nemaju para da opet budu strašno šarmantni, strašno duhoviti, strašno inteligentni, interesantni, da im to bude ono... da postanu malo bolji pick-up artisti, ajde da tako kažem. Ja im to od srca želim. Ja isto, zato što ovo vrijeme će da stvori takve klince, ja se nadam. Ovo je vrijeme koje će stvoriti ono straviće ratnike. Da. I to je super. Biće ih u manjini, Kleopatra je ovaj proročac, biće ih u manjini, ali biće neviđeno jaki. Da, ja isto mislim da će morati da budu mnogo šarmantniji nego recimo moja generacija. Ili malo stariji. Pa i tvoja generacija, ali pazi, isto je i devojke, mislim, i žene. Mislim, u životu je važno ne biti slina. Da. Mislim, to, znaš, kad bi mi pitali, ne znam, eto, kraj, gotovo, odlazim, znam da odlazim, bla, bla, važno je da ne budeš slina. Da, i da si rekao to što imaš. Tako i da si to što jesi zapravo, pa kako god, da li se to nekom sviđalo ili ne, who cares. Jesi ti rekla ono što imaš ovdje u emisiji? Pa ja sam odgovorila na neka pitanja. Jer ja sam izgubila uopšte pojma o vremenu. Ovdje je kao kockarnici, kao što vidiš, nema sata. Da. Znači to su trikovi, ono, da moj gost zaboravi na vreme. Tako da, moram da ti se zahvalim što si bila u mom space shuttle. Hvala tebi što sam mogla da uđem u tvoj space shuttle, vidimo. Znači, da li je dress code ispoštovan? Apsolutno. Futurizam. I iskoristit ću ovu situaciju da se podsjetim mog divnog gosta, jednog od prvih. Nećeš zamiriti, pošto naravno. Je čovjek pokojni, je veliki umjetnik, veliki mislilac, Kosta Bunuševac, eto, deco, vi koji ne znate i vi... stariji koji eventualno niste čuli za Kostu, izguglajte, on je bio na početku inspiracija i ne samo moju emisiju, nego izguglajte ko je bio Kosta Bunuševac, sanjar koji definitivno nedostaje ovom gradu. Ono, Beograđanin, fantastičan, ono, urbani apostol. Tako da apostol urbanog Beograda. Tako je, i podsjetila si me sad kad sam ti rekla, mislim da sam njemu isto rekla, bili smo u space shuttle i tako smo komunicirali kao da smo u space shuttle. Da. Inače, estetika mi je jako draga, retrofuturizam, to mi je super, to volim. Super, da. To mi je super, ja to mi je vrh.
Da. Baš, baš. Ništa, evo za kraj želim da ti se zahvalim na pozivu u ovu divnu emisiju. Prije svega bila mi je čast da sjedim na stolici na kojoj je prije mene, ako se ne varam, sjedila Vesna Dedić. Tako je, da. Tako je, da. Želim svima da poželim da budu zaljubljeni i blesavi kao Carrie Bradshaw, koja je kupovala Vogue kad nije kupovala hljeb jer nije imala para za hljeb, i onda je kupila Vogue i pitala se zašto. Ona je rekla, pa imam osjećaj da me više hrani, bila je luda, zaljubljena u Mr. Biga godinama, i želim svima da žive jedan takav život sa mnogo malih radosti i sreća i sa jednom velikom ljubavlju. Vište kako je to sve flafasto sad, mislim, imamo tako jedan naklantni um koji je sada o leposti ovo sada zaokružilo flafasto, onako, to mi se sviđa. Znači, vidim, moj muž je ovaj muška Carrie Bradshaw, je on really? Pa da, on u jednom trenutku u Americi je ono radije kupovao novine nego što je jeo. Pa to tako liči na jednog pravog umetnika. Da, ona disciplina, znaš, mislim, naravno i jeo je ne bi preživeo, ali jeo je manje, jeli, štedeo je za novine, tako da, wow. Zanimljivo. A koje ili novine su bile u pitanju? Molim? Koje novine su bile u pitanju? Hoćemo to tebe da pitamo? New York Times. Wow. Da, tako da eto, imamo preteču Carrie Bradshaw. Preteča Carrie Bradshaw. Da, znači zbog tebe danas muškarci nose štikle. Gotovo. To motaj kablo. Shvatili smo sve. Da. Ma ne, vidi, mislim, sad i to isto priče nikad kraja, ali... Ma da, naravno. Nekad cveta 1000 cvetova, umeđu vremenu mi je stiglo toliko šarmantnih muškaraca na štiklama koje pozdravljamo ovim putem. Ne možemo zaustaviti nešto što je krenulo. Svako vreme ima svoje vreme, što bi rekao moj dragi kolega Mili Čolić, koji ima jednu fantastičnu širinu, neverovatno. Evo, on bi mogao da se naljuti na mene milion puta, pa se nije naljutio. Ne poklapaju nam se mišljenja. Tako da, eto. Da, veliki pozdrav, by the way, za Milija, koji je jako, jako inteligentan i interesantan. Ja ga jako puno volim. Yes. I negdje bih rekla, pošto imam prostor, da želim da citiram Rušku Jakić kada ona kaže nešto: glasam za ljubav, ali neka se nekretnine vode za mene. Ja bih možda ovu emisiju završila rekavši da samo glasam za ljubav. Eto, i kad su u pitanju ljudi na štiklama, ljudi, bilo koji ljudi, bilo kojih rasa, bilo kojih opredjeljenja, mišljenja, ja sam samo za mir i ljubav. I jako mi se sviđa ovaj kraj. Također. Sad zvučimo ko na izboru za mis, ali zaista je. Da, izbor za mis je vrlo, vrlo smiješna stvar, jer te ne biraju po ljepoti, kao, nego moraš da imaš neku super životnu filozofiju. I kad te pitaju koja je tvoja životna filozofija, da se riješi problem gladi u Africi, da bude mir u svijetu. Ma samo neka bude mir u svijetu, ljubav, i to je to otprilike, kao. Nikad ništa. Inače, nikad ništa bolje. Inače, izabrana je prva trans mista, znaš. No, tako da dolaze nove. Pa zato što sad ima ovu popularnu filozofiju. Da. Vidiš da ti kaže, ne biraju po ljepoti. Pa ne biraju. Ne biraju. Da. A priča nikad kraja. Znači, pa ja nikad se kraja. Tako sad zavalila. Mi je palo na pamet koja je najljepša žena na svijetu. Meni Angelina Jolie. I oj, recimo, meni. Pa e, juče smo komentarisali nas dvoje, Angelinu, ja je obožam. I da, ja su da. Ne, ovo je strašno, nisam te pitala, da, ovo su žene, mislim, šta da vam kažem. Nisi mi rekla, ko ti je najinspirativnija žena? Najinspirativnija žena? Jel može da bude kao from the whole world? Naravno, naravno. Pazi, ne mora da bude, ne, neka bude jedna koja više nije među živima i jedna koja je živa. Koja nije... Ono, mrtvi sa mrtvima, živi sa živima. Da, koja nije... Živa, nažalost, Isidora Bjelica, a koja jeste, neka mi oprosti što sam sad zaboravila ime, a sad me je sramota. Sestra Mirjane Bobić-Mosilović. Zorica Tomić. Zorica Tomić. Da, vidiš, razmišljam baš da mi Zorica dođe u emisiju. Obavezno. Ovo ti je znak. Emisija je skroz u znakovima. U znakovima, da. Koji se non stop Zorice, pojavljaju. Get ready. Zorice, veliki pozdrav, jako vas Zorice, volim. Zorice je ono, carica, da. Žena mislim koja da razmišlja. Da. Žena koja misli i super izgled. Da. I postavlja prava pitanja. Pošto je filozofkinja. Apsolutno. U svakom smislu. Dakle, ti i ja!
A što pa ti misliš u zajedničkoj emisiji? Ja mislim da je to super. Pa ja mislim, samo ja dok ja izađem iz ove faze. Ja mislim da bi nas ubili na televiziji. Bilo bi ono, gasi reflektorove, ove dve bre još melju. Ali bile bi the good cop and the bad cop. To bi moralo da bude. E, to bi bilo da. Ali bi moralo da se smjenjujemo za svaku emisiju. Ne znam kako smo se za ovu bad girl. Pa ne znam, mislim da to treba jedna sedmica ti, jedna sedmica ja. E, da. To je ali da se spremiš, razumiješ. Da. I onda kao... A ja da nalazim sve dobro. A ti za dobro. Da. Pa ne znam sad. E, to je super ideja. U kome ne bih mogla da nađem ništa lijepo? U kome ti ne bi mogla da nađeš ništa lijepo? Od ličnosti. Da. Kad bi mene dala da budem good cop? Evo zašto kažem da je Marija rođena za novinarstvo, jer postavlja takve pitanja koje je ono u životu, jer kome ne bi mogla da nađem ništa lepo? Ja razmišljam. O Hitleru. Mislim, prozaičan odgovor, ali da. Taj tip je toliko zla, brate, nano, da je to strašno. Eto, za razliku od Kanye Westa, koga inače znaš koliko gotivim. Da, koji je to bio Hitleru, ne bih zaista ništa, ne sviđa mi se nikako izgleda, ono što je uradio je, znači, katastrofa nad katastrofama, brkovi su mu užas, brkovi opraštam samo Klerku Gebu i ne znam da li postoji još i Klerku Gebu. Da, najbolji frajer, by the way, pored Klerka je Michael Douglas. Ja strašno volim te... Jo, ne znam, meni je nešto... Ma, meni je Michael Douglas top. Ne. Baš mi je vrh. Meni je nešto... Ne, meni je, mislim, ono, moj dvojec Viggo Mortensen i Keanu Reeves. Ja, Keanu to Reeves. To su mi ono frajeri za sva vremena. Da, Keanu Reeves kao... Da, kao... oprosti, dragi. On je kao silent luxury. Kako se kaže? Tihi luksus. To je Keanu Reeves. Onako tih povučen, ali jako. On je prolećni povetarac. Da. To znači Keanu Reeves. Really? Da, Keanu znači prolećni povetarac. Tako jedan predivan čovjek, šmeker, ono, dasa u svakom smislu. Fin, normalan, učestvuje u toliko humanitarnih akcija, pazi, a da ćuti. O tome tako da, izvinjam se dobrim frajerima koji izostavljam ovom prilikom, ali eto, ovaj dvojac mi je ono, ne znam nekako su mi. Pritom Viggo Mortensen je ozbiljan slikar, fenomenalna slika, znaš. A ja imam razlog da proglasim, evo da dodijelim nagradu, pošto je iz nekog razloga stalo nešto da djeljujem u svojim emisijama, te od lakog propadanja, te ovo, te ono. Znači, nagrada za najboljeg frajera ide Michaelu Douglasu. To je finalni izbor. Zanimljivo. Zato što je Michael Douglas... Čekaj, Michael ti je bolji frajer od Kirka Douglas. Evo je Kirk... Dobro, Kirk je me tu zavljeno. U mladosti ja ne znam kakav je Kirk bio. Nisam nešto ispratila. Ali pričam ja i za Douglasa u vrijeme kad je on upoznao Zetu Jones, jer šta je on uradio? Znači, to nije bilo ništa. Ni dobar dan, ni dobro večer. Rekao je u stvari dobar dan. Samo da te obavijestim. Ja ću biti otac tvoje djece. I ona je rekla... Aha. Molim šta, Michael, stvarno ono, dosta te, čuli smo dosta od tebe za danas. I eto, danas imaju divnu porodicu, tako da mislim da takvi frajeri nam fale. A ja znam još bolju priču. Dobro. Evo, ovo je ludilo, gasi kamere. Pokojni Michael Caine, Sir Michael Caine, genijalan glumac, pogledajte njegove filmove, je bio u totalnoj depresiji, znači, alkos, ono, znaš, probudim se, ne želim da živim i tako to, i sedu ispred TV-a, očajan, razmišljao da li da se rokne, klopao kokice i gledao, znači, TV i povisi reklama u kojoj je prelepotica reklamirala brazilsku kafu. Mhm. Oh my god, znaš, odjednom je život krenuo da buja u njemu i kao, ovo će da bude moja žena. Ovo će fucking da bude moja žena. I znaš što se desilo? Našao je tu istu ženu koja je dao je ona iz Nikaragve ili tako nešto i oni su živeli do kraja. Wow. Koliko mi znamo srećno, jer samo ljudi znaju šta je između njihove četiri zida, ali u svakom slučaju fenomenalna priča. Wow, kakva priča. Da. Once in a lifetime. Once in a lifetime, da. Ja ovom posjećam na Joe Rogana i
ovako časno. Meni da, da. Kažu da sam srpski Joe Rogan, sad će neki hejteri kao Ana, srpski Joe Rogan. Obožavam Joe Rogana. Što fali, baš je Joe Rogan, okej. Okay. Super je Joe Rogan, baš ga volim. I on ovako, znaš, se zavljata, volim Joe Rogana, volim njegove podcaste. E, koje, nisam ti pitala, koje podcaste gledaš, bolje li? Ima jedan podcast, sviđam se Energija voditeljke, pa ovaj, to mi je sad cool, a Atma se zove. Da, znam. Ona je crvenokosa. Mišak je bio kod nje, da, fenomenal intervju, da. Pozdrav iz nekako... Split. Mene ste da, da. Da, da, da. I Mile, i Mile da. Pazite tamo. Ona mi je super, ona mi je recimo, to bih izdvojila, da li ima još nešto za što bi rekla da je... A neki strani podcast? Ima jedan, ali sam zaboravila kako se zove, njih su dvojica, pa onda komentarišu, na primjer, onu reklamu sa Deda Mrazom, kad je Deda Mraz postao gej i tako dalje. Aha. Tad sam ih našla, ne znam kako se... Nešto, Joe Chris, Rogan moraš zapretiš. Zaboravila sam kako se zovu. I volim Larry Kinga ja. Larry King, da. Larry Kinga da. Baš volim. Znaš kad sam ga pitala kao je baš... koji uspeha... vaše emisije i uopšte vašeg novinarstva i svega, on je rekao nikada u emisiji nisam rekao ja. Larry, I'm so sorry. Da. I'm sorry, Larry. I'm guilty for this one. Uf. E, ne znam, mislim, ono, u životu pokojna Olje Vinicki govorila da u životu sve može da se, znači sve može da zbrojiš i koliko si kafa popio i sa koliko si frajera žena bio i koliko puta si put, znači broj puta kad sam rekla ja u emisiji. E, to ne može da se izbroji. Čitaj beskonačno. Da, ja jesam par puta, ali mi je jako žao. Voljela bi da nisam. Jesam par puta. Čuva još ima fore da se ispred. Za mene je kasno. It's too late. Pa ima fore da se poprema. Možda to i nije tako loše. Da kažeš pa ja. Nije, ali da. Po pravilu ne bi trebalo da kad si u emisiji da kao ne, sebi, ne bi da, trebalo da kaš ja mislim, ja sam, ali ako može Jovana Joksimović, mogu javala. Realno. Je Jeremić ako ili može, Joksimović? Joksimović, pošto je ona meni parametar da, okay. kvaliteta za novinarstvo. Ona mi je neki, ono, baš parametar. Da. Ako je ona nešto, znači okej, okay, mogu. Ja sam jako gotivila Tanju Vojtehovski, iskreno. Mnogo jo, ja ne volim te. Stvarno. Jao, meni neko kad krene da priča neku tužnu priču, ja kažem... Jel imaš neki problem koji ja mogu da ti riješim? Ne, dobro, paziš u tužnu priču, ali zbog te tužne priče žene više nema. Mislim, među, naravno, živa i zdrava, ali zbog toga je, razumiš? Da. Tako da, ove... Ne, nisam gledala ove uopšte život priča, ne mogu. Da. Ok, ja mislim da je vreme da stanemo, jer ovo ja zaista više, druže, ovo postaje nenormalno. Nastavit ćemo poslije. Nastavit ćemo poslije. Uživala sam u emisiji sa tobom. Stvarno, majke mi evo, kao što je tvoja emisija meni bila najprijatnija, sada je meni ova moja emisija, mogu slobodno da kažem, najprijatnija. Ja, hvala ti puno. Zaista to mislim. Hvala. Hvala još jednom na pozivu, jako mi je drago. Ja sam kao krenula, evo, ne možemo da se usaglasimo. Dakle, zapamtite ovo ime i zapamtite ovo lice, to je Marija Šormaz na kafici sa Marijom, bila je moja današnja gošća, nadam se da vam je bilo prijatno u našem društvu, a mi se gledamo u sledećoj inspiraciji. Ćao! Ćao!